gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Poštovanje, dobro večer, dobrodošli u Zvezde Granda. Novi krug, stari takmičari, novi postavljeni ciljevi. Oštri ocenjivanje. Zdravo, Anči, si dobro? Odlično, odlično, što želim i vama. Naravno, dobroveče i od mene još jedno subotnje veče rezervisano za naše takmičare, za naš divni žiri i naravno za prijatelje naše emisije koje ćemo pozdraviti na samom početku. Prijatelj emisije Vitali Sovenogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance, vitalizuje u kožu i smanjuje grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj naše emisije. Kafe kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte! Net TV Plus za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj naše emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Auto Čačak, generalni uvoznik brenda Škoda, za Srbiju i Crnu Goru pobedniku takmičenja Zvezde Granda dodelit će automobil Škoda Kamiq. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, tako blizu, energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom, podignite vaš tonus, Jamajka boost your spirits. A sada reklame. Možete vi to bolje, znam ja vas. I sa podriskivanjem, tako je. Veliko veće naših sjajnih mentora spremno i ove subote da ukrsti svoje ocene, prilike, konstatacije i tako dalje. Tako je, dobro poznati, dobro uigrani. Veliki aplauz za Đorđa Davida. Ćao, dobro veče. Ćao, ćao. Reče, dobro veče. Dobro veče. Viki! Mirković! Ćao, Viki, desi. Pa dobro veče, kako ste? Evo, sjajno. Odlično. Snežana Đurišić, veliki aplauz za nju. Dobro veče, Snežana. Dobro veče. Zamišljenog lica, spreman večera za ocenjivanje, Dragan Stojković, Bosanac! Njih dvojica, jedan do drugog, bit će to šou za pamćenje. Veliki aplauz za Dragana Kojića Kevu! Dragana i Konja, nikad malo. Sa nama večeras, Marija Čeviković. Naravno, tu je i Aleksandar Milić Mili, Miligram, dobroveče. Dobroveče, sve. Dobroveče. Šta to sija na kraju? Štokicari, nešto. Ceca Roždatović. Dobroveče. Dobroveče. Sve u redu? Apsolutno. Naravno, pogled na levo i veliki aplauz za Sašu Popovića. Dobroveče, Saša. Dobroveče. Sedmi krug, Zale. Da, sedmi krug, imamo 10 parova i u svakom krugu od sada imamo po dve emisije. Uvek ispada jedna devojka i jedan muškarac, s tim da više nema vraćanja. To do finala će tako biti. Vraćanje može samo da bude ukoliko neko od takmičara eventualno se razboli, napusti zbog bilo čega i tako dalje, ali mislim da se to neće desiti. I ja sam oduševljen kad Ceca izvuče broj 8. Zašto? Zato što volim, mi se gledamo i ja tačno vidim kako se ona šminka, kako se doteruje, sve tačno znam šta se dešava tamo. Eto, to je to. Inače, na početku samo da kažem da će pobednik ovogodišnjeg ciklusa Zvezda Granda, pored pesme koju će dobiti, spota, ove, kako se zove, statue i tako dalje, dobit će i automobil koji poklanja generalni uvoznik Škoda automobila za Srbiju, Auto Čačak. Mi ih pozdravljamo i oni su, valjda, ja mislim, jedno 10 godina kako dodeljuju pobedniku Zvezda Granda. Eto, to je jedan aplauz, molim vas, za Auto Čačak.
I još jedan razlog više da se takmičari potrude. Lepo, lepo. 36 takmičara se plasiralo u ovaj krug, četvoro je vraćeno u dalji tok takmičenja. Ko će to biti, ostaje da saznamo i mi i vi. Tako da, veliki aplauz i neka počne ovaj sedmi krug. Očekivanja su velika, kako očekivanje naših takmičara, tako i stručnog žirija. Pa da vidimo kojim tempom večeras počinjemo ovo veče. Veliki aplauz za naš prvi takmičarski par. Aleksandra Ivanov ima 32 godine i dolazi iz Kruševca. Njen mentor je Marija koja je na svojoj poziciji. I tu je i Ivana Šundić, ima 21 godinu, dolazi iz Stojnika kod Aranđelovca. I njen mentor je Snežana. Devojke, znate koliki je ulog, tako da dajte sve od sebe, ja vam želim puno sreće. Krećemo sa damom iz Kruševca, Aleksandra Ivanov, kao što reče Ana. Ti ne znaš kako je Nina Badrić prva pesma koju je ova devojka pripremila zajedno sa svojom mentorkom Marijom Šerifović. Prošli put imala jako dobre ocene i komentare, imala i njih čak četvoru pratnji, sada nema nikog. Večera se bori Aleksandra sama. Mislim, nije sama. Ima sve navijače kod kuće. Ima i Mariju Šerifović, koja je vodi kroz ovo takmičenje ove sezone. Ajmo, Aleksandra, da te čujemo. Neka Bog ti oprosti što si mene lagao. Čuvaj riječi za njega kad se budeš kajao. Ja nemam hrabrosti sve s tobom proći ponovo. U meni nema ljubavi ni za sebe dovoljno. Dobro, nema ocena za sada. Sada Ivana Šundić, ona je u timu kod Snežane Đurišić, to je Stojnik od Aranđelovca. Jeste. Ti si brat njen? Brat, da. Fino. Bela Rade. Šta je? Ne, nije Beli Rade, nego Bela Rade. A. Beli Rade je jedan drugi što ide u kafanu. Sveće ti voliš? Bela Rade. Stvarno? To zato što sestra peva? Da. A Zumbule? Može. Može. Karanfil? Daninoć? Neven? Ne znam ništa. Ne znam šta je Neven. Pa priča ona za decu, Neven. Bela Rade, Bela Rade, koli mi ga sad.
zapamtio naziv pesme, one Dele rade se zove pesma. Sad Soba 23, to su pevali Denis i Denis nekada, a onda u obradi Nataša Bekvalac je to uradila, za onaj ciklus radi ESA. Ivana ima za sada tri glasa, devojka iz Kruševca koja je sad na sceni Aleksandra, nema glasova trenutno. Soba 23. Prosokrili svjetlost plavkastog satena, jutro umiva tvoj vrat. Tvoje oči kao raznobojne sjene, ti si anđeo i vrat. Tvoje ruke kao topla ljetna kiša, dotir kliži niz moj strug. Iza tvojih misli pogled nedorečen, tuga šutnja stvara zvuk. Nebo donosi da i drobi noć u ruci, u sobi 23. Ne ostavljaj drag i uzmi svoje laži iz sobe 23. Drobi noć u ruci, sobi 23. Ne ostavljaj drag i uzmi svoje laži iz sobe 23. Nebo donosi da i drobi noć u ruci, u sobi 23. Ne ostavljaj drag i uzmi svoje laži iz sobe 23. Soba 23, a poena jedan, ne, evo ga, keba dao. Dođi Brko, stani ovde. Olivera Katarina, znaš koja je ova pesma? Znam. Koja? Alaj mi je na čas povoj. Alaj mi je večera. Evo je šestica, bravo Brko, bravo! U našoj publici, devojke, čestitam vam, divno smo startovali sa ovom emisijom, a naš žiri kaže sledeće i jedan veliki aplauz. Šest tastera za takmičarku koja stoji na poziciji broj 2, Ivanu Šundić. Ivana, čestitke za tebe i to znači samo jedno, da se družimo direktno u narodnom krugu. Aleksandra, za tebe malo manje glasova, ali bila si sjajna, zaista, sve čestitke. I ja bih voljela da, eto, hoćemo odmah da pređemo na stručni žiri. Hoćemo da pređemo. Dobro,
Voditeljka nek se nek ne daje ocene, da li je neko bio sjajan ili nije, to bi molio u narednom paru i tako dalje, a mi idemo da vidim samo ko je ovde presudio. Presudio je Mili i Bosanac. Ajde, Milija, da čujem. Izvoli, Mili. Samo gledalcima da kažem, pošto imamo 10 parova, mnogo brži komentari će biti i ovog puta opet idemo na 30 sekundi. Aleksandra, ti si fantastičan performer, imaš divnu energiju, ali meni ovo pevački i ovaj nekako program nije mi bio za tebe. Nešto si mi bila ubedljivija ranije, ali nisam ti dao glas zato što je Ivana fantastična. To je toliko jedna specifična boja glasa, specifična pojava, jedna sigurnost u pevanju. Tačno, već sam te vidio kako nastupaš i kako su svi presjećeni. Tako da morao sam da podvučem liniju. Dobro, Svetlana? Ja mislim da je Aleksandra oštećena, ja mislim da su one bile egal i da obe zaslužuju šestice. To je moj stav. Dobro. Kebo? Aleksandra, siguran sam da te pojela trema. Tako nije izgledalo, ali ja sam to osetio, tako da je bilo lagano od distoniranja sve vreme. Možeš sigurno bolje i što se izbora pesama tiče. A što se tiče Ivane, nemam zamerku, briljirala si i zaslužila si, bez obzira što sam dao glas i Aleksandri i tebi, u svakom slučaju tebi dajem prednost u odnosu na ovaj nastup večeras. Bravo. Dobro. Što se meni? Boski. Složio bih se sa Kebom i sa Milijem potpuno. To je to. Bilo je dosta distoniranja. Prvi kandidat, ne znam šta je. Tvoj šarm je beskrajan. Evo još jedan detalj. Poradi na dinamici jednog tona na u visinama. Nemoj sa mikrofonom raditi fake dinamiku. To smo rekli i apsolvirali odavno. A u drugoj pjesmi svaki drugi ton je bio visok. Kraj. Druga kandidatkinja odlična, sem njena usta mala, trebala je biti kao prima volta, ali dobro je, sve u redu. Dobro. Violeta? Hvala. Za mene to tvoje sokoćelo ne važi, ja nisam vežbala, tako da nemoj meni da računaš te sekunde. Ja sam šokirana ne glasanjem, nego nastupom. Aleksandra, ti si fantastična pevačica i večeras nisi bila u tvom punom sjaju. Znači, više je bilo nekog šaputanja, više neke glume, osim onog intra ili ti ona improvizacija u drugoj pesmi, ništa drugo od pevanja nisi pokazala. Ne zameram ti, dobila si moj glas jer imaš pravo i ti jednom. Nije strašno, nemoj da se to ponavlja, ali malo izađi iz svega toga, uvek ti je ista. Đole. Rekla sam ti da se ne važi. Pa nisam ništa rekla za drugu kandidatkinju. Izvoli, Đole. Devojke, dobroveče, izgledate fenomenalno svaka čas za outfit jedna i drugoj. Kandidatkinja broj 1. Prošli krug i ovaj krug, u baladama se šunješ. Molim te, nemoj to više da radiš. Druga pesma, ona vokaliza koju si uradila, to je presudilo da ti dam glas. Kandidatkinja broj 2. Fenomenalna promjena vizuelno, pevanje odlično, malo falševa u drugoj pesmi, ali mislim da je 6 zaslužen. Samo meni manje sekunde te računa. Da čuje Maru šta kaže. Maru, izvoli. Aleksandra, obzirom na 72 temperaturu, pevala si bomba. Hvala. Dobro. Temperaturu ima. Ala vera. Ja ću slično reći za Ivanu. Sinoć smo većale da li će doći u emisiju ili ne, na takmičenje, jer je bila bolesna i po temperaturom. Odlično si bila, obzirom na okolnosti. Idemo dalje. Hvala, čestitam i hvala kolegama. Ana? Hvala. Sve čestitke za Ivanu, ovo je scenariju koju sigurno priželjkuje svaki naš takmičar. Aleksandra, nemoj da te virus pobedi, budi najbolja verzija sebe u baražu. Puno sreći, izvolite, mi idemo brzo na sledeći takmičarski par, ima ih 10 ukupnih. Šansu da još jednom pokažu šta znaju, dobila su i ova dva momka. Veliki aplauz za Harisu Skarepa koji ima 32 godine i dolazi iz Novog Pazara. Njegov mentor je Ceca. I Elsan Pilić sa 26 godina dolazi iz Bijelog Polja. Njegov mentor je Viki. Molim vas, pozdravite ih velikim aplauzom. Preko im je potreban. Oni su na svojim pozicijama, mentori na svojim. Tako da idemo brzo sa muzikom. Kreće Haris Karep, pesma Azra, Sejd Memić, Vajta, ovde su bratnji, Harisu, brati, drugari. Kad se sjetim, krije
iza ovih usne što si nestala. Ej, kad se sjetim, samo će brisne što nisi ostala. Ovo je mali grad, u njemu sve se zna. Sviđa kako vam peva. Idemo dalje. Elsam Pilica, Bijelo polje, Crna Gora, Šaban Šaldić, pesma Majko Sveti opraštam. Ovde je Elsanov drugar. Dobrodošao. Bolje vas našao. Da vidimo kako je to spremio sa Viki. Nisi me videla od rođenja, samo si rekla doviđenja ocu mom i otišla u drugi dom. Ja neću reći da kriva ti si, možda se s ocem slagala nisi. Ne pamtim ja, možda si s drugim sreću pronašla, možda si s drugim sreću pronašla. Bila si hrabra, snagu si smogla, samo reci kako si mogla bez mene. Sve do sad bila si hrabra, snagu si smogla, al samo reci kako si mogla da me ne vidiš. Bar Sada je ponovo Haris Karep iz Novog Pazara u timu kod Cece. Druga pesma, jako je Mart Ožujak, peva se o lipama, to je što junu. I da li jeste ili nije, da li lipe cvatu. Bijelo dugme, druga pesma Harisova. Vraćamo se mnogo godina unazad, nekoliko decenija unazad, kada se ovo pevalo. Kad si ti još bio odojče. Nisi bio rođen. Ide, kako si mi ti? Gdje si, s kim si, da mi je znati? Koli mi te ukrijao, dok je si uz snijeg padao? Koli mi te ljubio? Gdje te ubio? Baš me briga, s kim si otišla? Baš me briga, nisi djete, sve u korist, tvoje štete, samo tvoje. Ali moje srce boluje, lipe cvatu, sve je isto koji lani, hej, samo srce. Srce moje u nju
tvoje lipe se va tu. Sve je isto ko i lani, hej, samo srce tvoje i srce tvoje glasa. Hvala, idemo dalje. Ja sam Pilica, ponovo Bijelo Polje, Crna Gora. Sine Svetog Prijatelja. To si ti bio? Ja. Gde ti sreo? Glavo vam je drago. Je tako? U kafani stavio. U kafani? Slabo u biblioteci, jel? Slabo u biblioteci. Dobro. Slabo skroz. Naručite metar knjiga. Tu se nada u kafani staroj, Sine Svetog Prijatelja svoga. Gde si druže, reče mi sa žarom, radujem se života mi moga. Iste nada u kafani staroj, Sino sretog prijatelja svoga. Gde si druže, reče mi sa žarom, radujem se života mi moga. Pa mi priča u šašicu ljute, da si ista zanosna i lepa, da si morci još za tobom lude, mnoge srca da za tobom žude. Pa mi priča u šaši su ljute, da si ista zanosna i lepa, da svi momci još za tobom lude, mnoge srca da za tobom žude. Na 3-3, 4-3, ja kod radim na tomboli. Kad bude bilo 6 i viči dosta, tombola, brate. Pa mi priče u šaši su ljute, da si ista zanosna i lepa, da svi momci još za tobom lude, mnoga srca da za tobom žude. Šest, ajde! Koliko vidimo, 6-6 za naše takmičare. Sve miriše na baraž. Znate šta to znači? Čestitam, bravo. Konsultacije sa vašim mentorima, pa da pređemo na akapela pevanje. Sve je dogovoreno. Ostaje samo da čujemo kako će to zvučati u akapela izvođenju. Prvi će nam pevati Haris Karep. Harise, šta ćemo čuti od tebe? Ovako, ja sam ovu pesmu jednom pevao na takmičenju. Tad je napravljena, da kažem, jedna mala greška da je pisalo Muharem Serbezovski. U stvari je originalna verzija Meho Šuntić. Ja sam odradio cover za tu pesmu. Eto, probat ćemo to. Altana se zove pesma. Divno, znači ispravljamo onu staru grešku. Šta ćemo čuti, Elsane, od tebe? Ja ću ostati kod sina Nasakića. Kuda ideš, sreću moja? Sigurna Luka. Izvolite i puno sreći. Da. Te si noći bila lijepa kao sad. Bilo mi je žao što te ostavljam. Altana, altana, morao sam poć. Nisi znala da li se vraćam, da li ću ti doć. Altana, altana, morao sam poć. Nisi znala da li se vraćam, da li ću ti doć. Evo ja se vratih, a gde si mi ti? Pitam jednog starca šta sa tobom bi. Pogleda me,
tužno reče istinu, umrla je od ljubavi prije godinu. Kuda ideš, srećo moja, što mi nadu rušiš ti? Zar ću opet u životu sam ostati? Kuda ideš, srećo moja, što mi nadu rušiš ti? Zar ću opet u životu sam ostati? Hoću samo malo sreće, samo malo ljubavi. Imam li ja na to pravo? Hej živote, čuješ li? Kakav duel. Da, kakav duel, kaže Ceca pored mene. A ja molim da se ugase tasteri. I glasamo. Idemo, tri, četiri, sad. Direktno u naredni krug ide Elsa Pilica, takmičar koji ima redni broj dva. Čestitke za Viki i za Elsa na Karise u baražu. Još skoncentrisanije. Hvala puno. Ja ne znam sa šta tu da pričamo. Mislim da je kandidat broj 2 pevao dosta tačnije, preciznije u programu koji je odabrao. To ne znači da je kandidat broj 2 pevao lošo u regularnom delu, ali vidim da malo počinje da luta sa repertoarom i uopšte ne mogu, Harise, da te identifikujem već finally, negde da znam šta pevaš, a ništa mi do sada nije ono zazvučalo da padnem u nesvest. Znači sve može, a nigde kao da bam, to je to. Da. Ali dobro. Mora se reći da je Haris ovoga puta bio mnogo bolji nego prošlo. To je tačno. Da. Ali Haris, mislim, ne bi trebao da bira, ne bi trebao da biraš pesme pevača koji imaju tu distorziju, ali tvoj glas kad je čist je mnogo lepršaviji, mnogo ubedljiviji, a ti si izabrao i Vajtu i Tifu ili ne znam ko je to pevao. Znaš, mislim da taj lično stil nije za tebe. Da. Dobro. Đole. Ja sam se opredelio za kandidata broj 1 zato što akapela je neka nova boja koju od tebe uopšte nisam očekivao. Pilice, svaka čast, ali hvala sam ovo hteo da nagradim. To je sad neka nova boja koju ti do sada nisi pokazivao. A za Vajtu, recimo, ja se ne slažem sa Milijem. Prvo što si odabrao tu pesmu, Vajta ne znam da li je ikad pevan ovde otkad sam ja tu. Drugo, tačno je napravljena neka mera, to si ti. To je tvoja fora i eto, na ušte sam ti dao, bro. Dobro, Bosanac. Hvala. Pa ja bih se potpuno složio sa Đoletom. Vajte je bio meni odličan. Međutim, ova druga pjesma te je potpuno i ritmički, i tonski, i od Bijelog Lipe Cvatu, potpuno si pjevao kao koračnicu. Sve ono što si pokušao nije mi se dopalo. Mislim, može i tako, ali zašto? Pilica je bio odličan. Našto si mi dobar bio u strofi Šabana Šaulića, otac, a tu si me kupio jer si počeo da pjevaš. Hvala vam puno. Eto. Hvala puno. Kebo? Pa evo, naravno, nemam ništa protiv komentara, ali Elsan, Sinan kupio se. Tu je besprekorno sve išlo, trilili silazi kako treba. Šaban, tako, tako. U svakom slučaju zaslužio si. Harise, ti blistaš? Pa ne blistaš. Pa blistaš, pa ne znam kako da te razumeš. Da te lociram. Meni se da ga i tako dalje. Ali obrati pažnju na izbor pesme. Ti nisi ništa prošarao. Dve istog žanra si odabrao bukvalno pesme. Kažem, blistaš, ne blistaš, to mi je zasmetalo. Kako je to objašnjenje, blistaš, ne blistaš? Vidi ga kakav je, blista. Sve vrijeme. Tonira, ne tonira. Pa tako reći. Dobro, rekao je sve. Dobro, Violeta, jesi zadovoljna? Uf, ja sam sad zadovoljna. Baš tako mi se sviđa, da? Bože. Konačno. Onda ne moraš mnogo ni da pričaš. Pa mogu, evo samo da pohvalim oba kandidata. Bili ste obojica dobri. Mogu. Milice, idemo dalje. A Harise, te puno sreće u Pariz. Hvala puno. Dobro, Svetlana.
Pa što se mog Harisa tiče, ti si bio fantastičan večeras. Baš upravo ono što nam je bio cilj, da pokažemo da pored narodnjaka koje sjajno pevaš, da imaš talenat i za nešto drugo, što se dalo čuti i videti. E sad, za neko za to ima sluha, neko za to nema sluha, ja nemam ništa s tim, tebi čestitam, Pilice, bravo. Hvala puno. Šta da kažem, hvala. To je to. Srećno, momci. Dobro, znači neko od žirija ima sluha, neko nema sluha. Šta? Pa, šta si rekao? Kažem, neko od žirija ima sluha, neko nema sluha, koliko pa, sam ja razumio. Pa, bilo, šta je tu novo? Da, smo šest glasova, bre, jednom da, i drugom. Da. Šta je tu, šta je tu novo? To je potpuno da. Prirodno. A ja bih voleo da čujem ko to nema sluha. Bosanci, izvoli. Prvi ti, Sale. Prvi ti. Ja, dobro. Ti. Pa ja nisam glasao uopšte. Ti diriguješ Popoviću. Evo, ja želim da čestitam mentoru. Šta? Da se potrudila i tekako u odnosu na prošli. Na odličnom sakovu i pantalonom. Pa Bosanac je mislio da je zagazdovao, ali ja sam se vratila. Tako da ćemo da vidimo kako sada idu stvari. I kojim tokom voda kruži. Da. Pa ćemo da vidimo šta je fal, šta je toniranje, šta je distoniranje, bravo, šta je lepo, šta je ruho. Viševi kolo vode dok maske ne zože. Konačno da proradiš. Opa, bato, ovde će biti svašta. Šta je rekao Bosanac? Nisam ga čuo. Kaže, miševi kolo vode dok mačka ne dođe. Tako je. Da. Dobro, Ana, izvoli. Ti si paco. Tiho. Elsa, ne, sve jasno, nema šta više da se doda. Sve čestitke i družimo se u narednom krugu. Harise, daj nam taj bam što Marija traži u baražu, pa da se družimo i dalje. Puno sreće. Hvala puno. Idemo dalje na naše devojke. Naš treći takmičarski par čine dve prelepe devojke. Pozdravite ih velikim aplauzom. Njih podrška je izuzetno potrebna u ovom trenutku. Ugostit ćemo Betu Sudar, ima 24 godine, dolazi iz Valpove, Hrvatska. Njen mentor je Viki. Na poziciji broj 2, Nikolina Perković, ima 37 godina, dolazi nam iz Klisa kod Splita, Hrvatska. Njen mentor je Đole. Devojke, puno sreće vam želim. Kreći prvo Beta iz Valpova. Valpovo, Hrvatska, tu je Betina sestra rođena. Dobrodošla. Hvala. Oro, prva pesma, Jelena Tomašević. Uglavnom dolazite ti i majka. Tako na je. Smenu, pa jedan put jedna i jedna druga. Tako je. Da vidimo šta ova devojka je pripremila sa Viki i kako zvuči Jelena u njenom izdanju. Koli miluje, milo moje, koli usnete, sne ne budi, ne zaboravi ime moje kada krene da da te ljubi glas je moje ne spavaj njega ljubi mene uspavaj Oro inače da kažemo gledacima Beta nastupa, peva negde? Pjeva, da. On, lokali, je, proslave neke. Da. Što? Je popularnija postala? Pa, malo. Melo mi mi led, vodu nemam, ne soli mi ranu, suze nemam, koli zaigra, oro moje neka ne igra, za nas dvoje glas je, moj ne uspava. Da ga pogleda. Njoj, Boga mi Oro, donese tri glasa. Da, da, evo, tamo vidim Bosanac, Keba i Marija, čini mi se. Da, dobro, idemo dalje. Naš drugar iz takmičenja ovde, neki put peva, a neki put... Podržava. Podržava. Podržava sad Nikolinu Perković. Dolazim tvojom ulicom,
gdje šetaš sa svojom curicom. Magazin Balkanska ulica. Na te slični slatka je ko toplo pecivo, a ja još te volim neizrecivo. Ne prolazim našom prečicom, gdje se igraš sa me zimicom. Ja mice okrase lice kao ljubice, a mene blizu grizu za srce. Balkanskom ulicom prolazi, dobar dan tvojima poželi. Tebe ne želim ni da vidim, jer se opet zaljubim. Sjećaš li se ono kad smo se vratili do ugla Balkanske? Malo je Barbie fazan, a? Tako je. Trčala sam, trčala sam da stignem na vlak, a na peronu već su dali znak. Ako ima Boga, zašto me tjerao da krenem do tebe? Neka druga na usta ti usne stabila, a ispod ramena se sakrila. Lijevo, desno, nigdje nikoga, a ja žurim da te poljubim. Balkanskom ulicom prolazim, dobar dan tvojima poželim. Tebe ne želim ni da vidim, jer se opet zaljubim. Balkanskom ulicom prolazim, dobar dan tvojima poželim. Nikolina, za sada glasova nema, posle prve pesme, ponovo Beta Sudar dolazi, i sestra mora da dođe, malo se sestra zagledala, nije navikla na sobu emocija, njoj su emocije ostali u Alpovu, srećno zaljubljena i tako dalje, divno, jesi čekala, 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 ljubav našla i Beta. Čekala sam, dragog čitav dan, da mi noće svrati, ljubav da mu. Čekat ću ga, makar uzalud. O dragi, stoj, stoj. O dragi, stoj, stoj, vrati se. O dragi, stoj, stoj, ti si moj. Ako me ti nećeš, hoće drugar tvoj. Hoće drugar, jel? Ako nema nikoga, tu je drugar, u egzamene ide. Ljubila bih i ja tebe, dragi. Keba, tapše, Keba se oduševio, tražit će možda i autograf, hvala, sedite, pet glasova ima trenutno Beta Sudar, ponovo Nikolina Perković. Bijelo dugme, ali verzija teške industrije. Ti, nisi ti više. Obrada, a i ti me iznevjeri. I što mi je najbolnije. Možda bi mogu i ti da je držiš tercu, jer eventualno... Nikom na svijetu kao meni nije, liju mi teške novembarske kiše, a ti ne pitaš kako mi je, jer
ti, nisi ti. To je zvuk koji ti voliš. Tako je. Jesi peo Bijelo dunje? Yes. Yes. Pa da vidimo i koji broj glasova ovdje imamo. Čestitam, Beti, prolazak u narodni krug. Našu takmičarku koja je na poziciji broj 1. Beto Sudar ide direktno u narodni krug za svih 6 glasova. Nikolina Perković, Baraš, još jednom ćemo imati priliku da vidimo ovaj nastup na kraju emisije sa 4 glasa našeg stručnog žirija. Tako je, Ana, sve si lepo rekla. Jasno i glasno i da čujem šta će da kaže ovog puta. Svetlana, izvoli. Pa ja znam da je Nikolina pred sam nastup izgubila glas i da ima problem sa grlom i da se namučila. Svaka čast, devojko, potrudila se večeras, odatle i moja podrška tebi, jer i mene ubiše virus i znam kako ti je. Beta, čestitam. Bila si sjajna. Hvala. Dobro. Snežo? Obe su odlične bile večeras, s tim što, Đorđe, nemoj da tražiš da ti pojačavaju kandidate, nismo glubi, čujemo mi dok... Ništa nisam tražio. Ubilo nas je ovde. Kunem ti se, ništa nisam tražio. Ne, nije tražio ništa, ja sam... Izvinjavam se onda, ali toliko je bilo glasno. Odlična si bila, Nikolina, tako? Odlična si bila. Prva pesma, simpatična, slatka. Kandidatkinja broj 1, čestitam. Dve dobre, dobre pevačice. Dobro, da čujem šta će kaže Bosanac, ajde. Pa, pjevački je ovog puta dominirala broj 1 i to mi se dopalo, naročito prva pjesma. Hvala. Meni se sad prva pjesma od svih kandidata koji su pjevali razumljiva, jasna, lijepa pjesma. Ono muljanje kad krenu, to je priča za sebe. Bravo. Druga pjesma, dalo bi se malo diskutovati tonski. Što se tiče Barbike, ona je bila top u drugoj, pa dobro, bolesnosti, ko reče Ceca, malo se čulo nesigurnost. Ja sam ti dao glas za podstrek, mislim da je trebalo biti 6-6, ali ajde, vidit ćemo dalje. Dobro. Dragane? Nikolina, ti si mi ono kabare fazon desetka. Gledao sam nedavno Hrvatsku Doru. Veruj mi, 70% si bolja od onoga što sam vidio. Hvala. Kako da ti savjetujem sljedeći godin se prijavi? Odlična si bila. Hvala, Kebo. A što se tiče Beta Sudar, šta je ime, šta je prezime? Beta ime. Ne, zove se Sudar. A dobro, le, simpatično. Znaš što sam napisao ovdje? Evo, perfektno, perfektno. Hvala puno. Beta Sudar. Dobro. Maru, pa dobro. Pa šta se zbe lepo? Sudar. Marija, kad kaže Sudar, Sudar, Beta, Beta. Sudar Kojić. A znam da se ja prezivam Sudar, a zove se Keba Sudar. Tebi bi to leglo, brani. To. Ili Saša Popović Sudar. Sudar Popović. A čekaj, a što ti zovu Keba? Baš me interesuje. Ajde, sad malo opustimo stvar. Pa koliko puta sam rekao, pa i ti ne znaš. Pa ne znam ni ja. Šta je Keba? Šta znači Keba? Kebab.
Keba, znači... Ne ono u kebate, ne. To je moj deda koji se zvao Branko. Mi je dao taj nadimak u 7. godini. To znači britka oštra sablja. Keba. Keba, da. A pravi akcenat je keba. To je Loznici, ja tagam. Kad kažu keba, znam da je iz Loznice. Britka oštra. A keba, to je britka oštra sablja. Recimo, Ana Bekuta, Bekuta je tu vašarski nož. Tako da nije slučajno da sam ja zamenio Bekuta. Sad ću da je napišem poruku šta si rekao. Pa ne, pa zna ona to zna. Pa dobro, to je turcizam. Keba je turcizam, jeli? Pa bre, gdje žalim. On hoće da kaže da je on britka sablja, a da je Bekuta vašarski nož. Tako, to sam razumela, da. Sram te bilo, stvarno. Što sram? Pa to piše. Pa to piše. Isključite Kebu, ovaj, Kebu, da. Maro, izvoli. Pa ja sam znala da ću da ostanem pri ovom glasu samo za kandidatkinju broj 1, zato što onako jedna veština koju ona pokazala u prvoj pesmi, pogotovo sam kraj te prve pesme, gde se onako svi slome i salome pri, iz puno glasa kad treba se pređe taj falset. Dakle, jedna lepa interpretacija koja mi je jako prijala i to je to. Kandidatkinja broj 2, ok, i dalje tvrdim, ne znam da sam to rekla prošli put, ništa novo i evo ovo što je rekla Ceca, ok, video se umor u drugoj pesmi, malo te je već onako grlo krenula te izdaje. Ali u svakom slučaju, dve dobre kandidatkinje. Dobro, Mili? Pa što se mene tiče, nastupi su meni bili odlični, jedne i druge, i znam za i bolesti i za sve ostalo, ali jednostavno ja ne mogu da izjednačim ove dve interpretacije, zato što Beta je stvarno raznela i prvu i drugu pesmu kako treba, Nikolina se odlično držala, ali to nije bilo da bude egal. Dobro. Đole? Nikolina, šta da ti kažem, imamo dobru drugu pesmu. Što se mene tiče, šarm koji je trebalo imati u prvoj, dala si maksimalno, u ovoj drugoj malo falilo te neke snage, ali okej, u baražu sigurno imamo najbolju pesmu, to sam siguran od svih žena koje se budu pojavile, tako da pucamo iz svakog oružja. Mala Valpovo saobraćajka, svaka čast. Dobro, Violeta. Ništa ja tu ne bi menjala, ništa ja tu ne bi dirala. Devojke, izgledate fantastično obe večeras. Blistate, Beta, ti si se tako sredila da sam ja oduševljena. Hvala. Nikolina, već smo tebe to svakako već i bili navikli godinama unazad, tako da... I pohvala za našu voditeljku. Hvala, Viki. Hvala najlepše. Hvala mnogo. Devojke, čule ste sve. Puno sreće ti želimo i spremi se za naredni krug. Naša Barbikica... Čekamo te na kraju u baražu, pa daj se od sebe. Izvolite. Pa da vidimo ko se to krije u narednom duelu. Veliki aplauz za Janka Jankova. Ima 26 godina, Pernik, Bugarska. Njegov mentor je Snežana. I Sidik Šabanović, 23 godine, dolazi iz Visokog, Bosne i Hercegovina. Njegov mentor je gospodin Bosanac, dva dobro poznata lica u kojima ćemo sigurno sam uživati i u njihovoj pesmi. Puno sreće. Janko Jankov, Pernik, Bugarska, tu su njegovi drugari, kolege, muzičari, oni se bave pevanjem, muzikom i tako dalje. Karl Lagerfeld i... Krenuo sam ja. Čemu ovo sve? U ovaj grad s nadom da ću biti neko velegradski sjaj me čeko. Pa sam svima s Bogom rekao, a sad sam sam ovdje imam, imam sve, tebe mam drugom sprema meni nazad više nema. Čemu ovaj grad
lažno sve. Kad bi bez tebe sve nedostaje. Hvala Janko, jedan glas od Kebe za Janka, Viki Tapša. I njih dvoje su dali glasove za Sidika. Svuda se sunce rađa, lijepa svaka je zemlja. Ponovo Bugarska, Janko Jankov iz Pernika kod, u timu kod Snežane. Jedna lasta ne čini proleće. Jedna lasta ne čini proleće. Razbirate reči, onako. Onako. Tu i tamo. Tu i tamo. Više tamo nego tu. Poveće tamo. Poveće tamo. Sve prolazi i nestaje. Sve je više uspomena. Spomenari kad požuli. Merci, Janko. Idemo dalje da vidimo šta kaže sada Sidik Šabanović. Omer Beže, Safet Tisović, druga pesma. Ovo je jače od Evrovizije sve. Omer Beže, na kuli sjećaše. Da, ljudi, ovo jače od Eurovizije. Bosna i Hercegovina, Srbija, Bugarska, Crna Gora, Makedonija, Hrvatska. Na krilu držaš.
Koliko imam? 5-4, jel? Jer na ljubav ženit ću se drugom. Čuj, opere, dil, bere, aj, željo. Da vidim, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anči, vidi ovo, ej! I naš stručni žiri je bio vredan 6-6, što zaslužuje naravno veliki aplauz. Momci, svaka čast. Osvojili ste maksimalan broj poena našeg stručnog žirija, ali to znači samo jedno, da idemo u natpevavanje. Pođite do pozicija da se dogovorite sa svojim mentorima. Mi smo se dogovorili. Pa da čujemo još jedno. Ne, hoću da čujem prvo žiri. Maro, izvoli. Pa ja hoću da čujem prvo natpevavanje. Ne, kaži. Pa hoću da čujem natpevavanje. Pa polako, ajde. Pa neću. Ajmo komentari sad, može. Ajde, Svetlana, izvoli. Ja mislim da stvarno dva fantastična kandidata. Ne znam da koga čovek da se odluči. Stvarno ste fenomenalni. Jedino što bi Sidiku rekla, molim te, promeni repertoar, daj mi nešto drugačije da te doživim i da čujem. Ovo je fenomenalno. Super ovo pevaš. I to znamo, naučili smo kao lekciju. Ali si mlad. Hoću da vidim nešto modernije da otpevaš sa tim božanstvenim glasom. Probaj, eksperimentiš. Hoću. Hvala vam. Dobro. Kebo. Sidike. Sidike. To je na francuskom. Druga palatalizacija. Sidike. Palatalizacija. Sidike da bi pričaš o palatalizaciji. Pa ti znaš odakle sam ja? Dakle? 7 km od Loznice Vuk Karadžić. To su izmislili palatalizacija. Kad ti nisi ni čopav čak. Sidike. Nije on napravio. Dobro, to je od srca, Sidike. Ajde, Sidiče. Po bosancu. Briljirao si, ali ja bih više da ti verujem u interpretaciji. Ne prenosiš više od 70%. Moraš 100% da preneseš. To se radi već o tebi, naravno, da se radi. Bolji prenos sam. Ceca ti je lepo rekla da čujemo još nešto drugo. Ovo su dva ista žanra. I Omer Beže i oba dve su od Safta Isevića i mnogi su i prepavili. Romaro, super, ali samo više da ti verujem. Janko, samo sam na ono z otkrio sad kad sam se skoncentrisao da si Bugarin. Maro, izvoli. Dobri kandidati, dobre interpretacije. Čeka, molim te, Maro. Jesi čuo? Kebo, 30 sekundi je dovoljno, tebe sam pustio 35 sekundi i to je dovoljno. Ako ne kažem 35 sekundi da kažiš, onda ne vredi ni da pričaš. Pretaro si, brate, pretaro. Kaži ti, Maro. Kandidati su odlični bili večeras, verujem jednom, verujem drugom i ovo što u ovom trenutku nema ovog natpevavanja, ja želim da vas čujem u baražu i želim da ima natpevavanja, jer će u sledećem slučaju, kada ja budem bila mentor ili šta god, biti problema oko toga. Znači, ja bih voljela da oni pevaju. Slažem se. Polako samo. Evo, čim je polako, znači neće. Viki. A vidjet ćete. Viki, izvoli. Pa vidi, dva fenomenalna kandidata, nijanse su tu u pitanju, stvarno nijanse. Da se sad ne ponavljamo, ali svi mislimo isto da malo Sidi... Kratko vreme ti je bilo za pripremu ovog, verovatno si zato stavio dva ista žanra, ali si meni obe otpevo fantastično, osim na svijetu. Dobro. Znači, to sam ti samo našla zamerku. Na svijetu, dobro. Ali odlični vred. Ja ne znam kako ću u baražu sad, za koga ću da glasim. Dobro. Da čujem šta kaže Đole. Slažem se sa Marom, apropo baraža. Želim da se desi natpevavanje, naravno. Biće natpevavanje, ajde. Kao što Sidik ima to što se kaže kao jedno pa jedno u čemu si briljantan. To može da se kaže i za tebe, jer ti ideš uvek siguricu, to je Šaban.
ali ne može da mi dosadi ni to što ti radiš, ne može da mi dosadi ni to što on radi, jer to radite fenomenalno. Hvala. Hvala za izbor pesme Omer Beže. Ošto volim tu pesmu, pazi, kao rock'n'roll, a Omer Beže obožavam, svaka čast za izbor. Dobro, ej, Mili, da čujem sad Milija. Izvoli, Mili. Gledajte, ja moram da kažem, ja sam se mnogo radovao ovom duelu. I radovao sam se i a kapeli poslije. I to će da bude. Ali ne znam iz kojeg razloga nisam uopšte to ushićenje nekako... Doživio. Tako je. Hoću da kažem da ja mislim da su se vaši mentori, koji su fantastični, jednostavno preučili. I vi umjesto sa takvim vokalima, sa takvom energijom, da pevate neke pesme, meni jedina se Omer Beže mi se svidela, to mi se nekako uklapalo, ali ove tri su nekako prošle bez energije, bez šoa, bez vaše snage koje sam ja vidio, makar ste opevali fantastično. Dobro. Najsimpatičnije, moram da kažem, mi je bilo gdje Sidik, kojeg ja zovem teška artiljerija, Janko peva, a vidiš Sidika iza ovako. Dobro. Sad kad uletim. Mentore ćemo da čujemo... Molim vas, bolji repertoar. Dobro, mentore ćemo da čujemo posle Braža, izvolite, polako. Ajde. Mi smo se dogovorili, oni znaju šta će peve. Znaju, dobro. Čekaj malo. Pošto vi nikad niste radili u horskoj muzici, kad moj bude pjevo, ja ću mu dati intonaciju. To imam pravo. Dobro je da ste naučili nešto od mene. Jer hor, kad počinje da pjeva i a kapela, uvek se da prvi ton. Komšija, dobro je da si naučio nešto od mene. E, Kebo, samo tebi da kažem još jednu stvar. Nemoj se ljutiti. Nemoj se ljutiti, ali ta druga palatalizacija se uči u drugom razredu osnovne škole. Ja sam srećan što ste prihvatili moju sugestiju. Jeste, jeste. Nekad oni su u školu sedmom. Ali ja predlažem, pošto je ovoliko bezvoljno sve, da oni oboje idu u baraž. Da čekaju ono. Dobro, jel znate šta ćete pevati? Znate? Janko, šta pevaš? Bugarska pesma Ne kazuje ljube neka noša. Dobro, šta pevaš? Ahmerak. Ahmerak, može. Izvoli, Janko, izađi. Stalite. Ne kazvaj ljube leka nošt. Ne kazvaj ljube leka nošt. Ček tu kazvaš leka nošt. Probuđaš so starnoš, ček tu kazvaš leka probuđaš so starno. Ahmeraka večeri rane, bravo, sastala se družba akšamlija, ušli viku pod beharli grano. Aaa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 
rahat luku. Nigdje kraja nema. Gdje fazila mezet luke spre. Samo da kažem zašto sam tražio da se žiri izjasni pre baraža, jer dosta puta je faktički žiri kaže pa bolje mi je pevao ovaj ili onaj u ovome, kako se zove, akapeli, ali ovaj, da, dobro, dajte poništite glasove, molim vas. Može, 3-4 sat. Teške odluke i u ovom trenutku vidimo da su baš teške, obzirom znači, da je 3-3 i dalje ništa ne znamo. Opala. Janko Jankovili, Sidik Šabanović, saznaćemo uskoro. Sale. Muke moje niko ne zna. Sudac Popović pokazuje na bijelu točku. Zoru ćemo dočekati. Zoru ćemo dočekati. Zora je. Šta se ovdje dešava? Ovdje, ako pustimo bojicu, možda se desi sva četiri muška para, odnosno svi pet muški para dobiju po 6 glasova. I šta onda? Pa onda ti opet odlučuješ. Pa, dobro. Ovdje ćemo... Novčić. Dajte mi novčić. Palica! Obojica idu dalje, bre, ajde, šta sad tu drami? Stručno mišljenje Novčića. Sada će presuditi Novčić i sreća. Najbolje je Novčić. Da. Da. Sidik je pismo, a Janko je glava. Glava. Šta je ovo? Glava? Dalje ide. Bravo! Bravo, Janko! Janko. Sidik, šta radi? Ideš u baraž pa ćeš sa... Možda će svi dobiti šestice koji idu u baraž, pa ćemo da vidimo šta će se desiti. To je to. Prema tome, tu završavamo i idemo na sljedeći par. Janko, sve čestitke. Sidik ide u baraž. Neko mora u baraž, šta da radimo. Takva su pravila, a mi idemo na sljedeći takmičarski par. Njihova večerašnja uloga je da fenomenalno pevaju i da se potrude da se plasiraju naredni krug. Koliko su se spremile za tu ulogu, uskoro ćemo videti. Stižu nam Adela Smajlović, 19 godina, Srbrenik, Bosna i Hercegovina. Njen mentor je Snežana, a tu je i Milica Kostadinović koja ima 18 godina, dolazi nam iz Ciriha, Švajcarska. Njen mentor je Bosanac. Mladost, lepota, 18-19 godina, pa dajte se od sebe, zablistajte, devojke. Puno sreće. Adela Smajlović, kao što reče Ana, Oro, prva pesma je Ana Tomašević. U timu je kod Snežane Đurišić, pored mene dobro poznata pratnja, sestra i majka, dobrodošli. Pošaljite dobru energiju, jer će trebati ovaj sedmi krug. Sada se stvari već ocenjuju onako filigranski, lagano. Neću da vam smetam kao ni gledalcima. Ko li miluje, milo moje, ko li usnete, sne ne budi, ne zaboravi, ime moje kada krene da. Da te ljubi klas je, moje ne spava. Njega ljubi, mene uspava.
mene uspavaj. Na vido da probudi me još jednom da ga pogledam. Hvala Adela, bila je to njena prva pesma, Devojka iz Srebrenika, Oro, Jelena Tomašević, a sada Milica Kostadinović kada nam dolazi iz Ciriha i Švajcarske, povratnica u takmičenje, vratio je Saša. To je produkcija i grant. Domremo tuge, Nataša Đorđević, prva pesma. Ovde, tata, ko viče? Da, tata viče, da. A baka kaže dobro reče. S tobom bude, nije mi se dalo, a tebi nije žao ni malo. Sa mnom se rastaješ, a ni da zaplačeš. Stalno se pitam, ima li Boga, da s tobom bude. Ništa od toga, sa mnom se rastaješ, a ni da zaplačeš. Ja umrem od tuge, to mi dođe, a tebi ja, tebi ni suza da pođe. Da umrem od tuge, to mi dođe, a tebi ja, tebi ni suza da pođe. Barbie je bila popularna u 2023. Barbie, nastavljamo iz 2024. Da, dobro. Baka je u ono diskretno Royal Blue, kraljevska plava. S tobom budem, suđeno mi nije, ne može srce tugu da krije. Sa mnom se rastaješ, a ni da zaplačeš. Da ima Boga, sad me ubedi, da s tobom budem, ali ništa ne vredi. Sa mnom se rastaješ, a ni da zaplačeš. Ja umrem od tuge, to mi dođe, a tebi ja, tebi ni suza da pođe. Da umrem od tuge, to mi dođe, a tebi ja, tebi ni suza da pođe. Ja umrem od tuge, to mi dođe, a tebi ja, tebi ni suza da pođe. Da umrem od tuge, to mi dođe, a tebi ja, tebi ni suza da pođe. Čuli smo, evo, jedan glas je dobila od Kebe. Milice, idemo dalje. Adela Smajlović, Devojka iz Srebrenika. Kao da me nema. Vana, druga pesma. Da vidimo kako je to ona pripremila sa Snežanom. Ovo nije sreća, oslobodi me. Volim te i mrzim, što mi sve to treba. Jedno je kad ljubav uzme godine. A to i nije bila ljubav, što je najgore od svega. Sad lažem pred svima, po cijele dane lažem. Žali Bože što te znam, i sad u sobi punoj dima. Još skidam te sa sebe, po cijelu noć i dan. I kao da me nema tu, tonem sve do dna. I kao da mi nestaje slobodnog ma. I kao da mi tijelo gori, zovem u pomoć. A ponovo bi dala sve za jednu jedinu noć. Za sada dva glasa Violeta Keba za Adelu, jedan glas za Milicu. Kao da me nema tu, oh, kao da me nema tu. Sad lažem pred svima, po cijele dane lažem. Žali Bože što te znam, i sad u sobi punoj dima. Još skinam se sa tebe, po cijelu noć i dan. I kao da me nema tu, tonem sve do.
idemo dalje, 4 glasa ima trenutno. To, Miki, koncentracija, vidite, zalepite se, pa napeta, jel da? A ne progovarate ništa, a trema vas ubija. To, Miki, Ceca Nadatović, tako? Mnoga dana kad smo se sreli, peše nam jasno ljubav smo hteli i nikog nismo videli mi, samo smo bili, samo smo bili ja i ti. Onoga dana kad smo se sreli, peše nam jasno ljubav smo hteli i nikog nismo videli mi, samo smo bili, samo smo bili. Bako, je li dobro? Da, da. Dobro je? Zatečeni ste mi nešto, Bako? Da. Sva je na Baku, sva je na Baku. Sva u sime, mala liki, je ja tebe, samo Miki, brojali smo poljubce, u minutu sto, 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 to Miki, to, to Miki, to. Naših 4-2, stručnog 4-2. Žirija. Ovako, situacija je sledeća. 4 tastera za Adelu Smajlović i 2 tastera za Milicu Kostadinović. A ovo nema smisla. To znači da se družimo ponovo. Jel mogu prvi, molio bih. Spremite se dobro. Ne može. Izvolite. Može. Kako ne? Izvolite. Ovako, mislim da je kandidatkinja broj 1 morala da dobije barem još jedan glas. Evo zbog čuo čega. Čuo još jedan. Prvi put sam te čuo da, to ti se u drugoj pesmi desilo, da nemaš krpu na visokim tonovima, da nemaš to nekakvo alikvotno vokalisanje na tim visokim tonovima. Pukla si jednostavno, kupila si me sa tim, pogotovo na onom visokom tonu. Posle toga si bila falš, ali za mene je to ogroman napredak kad si ti u pitanju. Kandidatkinja broj 2, mudro birane pesme, uspela si da sakriješ sve svoje anomalije i za to te pohvaljuje. Dobro. Da čujem Violetu. Za Adelu sam očekivala više glasova. Meni je Adela bila okej. Okay. Mislim, kako reče Đorđe, u mnogo tvojih pojavljivanja si imala neku krpu. Sada si bila otvorenija, bila si mi vedrija, bila si pozitivnija. Vidi se napredak i meni je to bilo dobro. Dobro. A što se tiče kandidatkinje broj 2, meni se to baš nije dopalo večeras. Dobro. Dragane? Dragane! Adela, divno izgledaš. Divno si pevala. Na par mesta nisi na vreme uzela vazduh. Čuli smo pre 10 minuta kako je jedna tvoja koleginica otpevala, Jelena Tomašević i Oro. Ti si to briljantno uradila, ali imala si tu jedan problem sa uzimanjem vazduha, što ti je malo dekoncentrisao i tako dalje. Zaslužila si sigurno što se mene tiče prednost. A što se tebe tiče, Milice, u odnosu na prošli put, napredovala si. I može da, kogod šta hoće da kaže, napredovala si, zaslužila si moj glas. Ti nju znaš od prošli put? Molim vas, nemojte prekidati. Hoću. Ne možeš da prekidati. Sad je zaboravio šta hoće. Pusti da kažem, nisam me zaboravio šta da kažem. Šta si te? Tvoja energija, tvoja vedrina, tvoj osmeh, tvoj prenos je odličan. Ja sam rekao u prošloj emisiji da ti možeš i te kako
da naučiš i da briljiraš. U odnosu na prošli put, 50% si čak i 60 bolje. Svetlana, izvolim. Hvala, Kebo. Pa mislim da je Adela trebala da dobije više glasova. I borbena si bila i trudila si se i divno izgledaš, stvarno. I ovaj... videla si, ja sam ti dala glas, meni ti falšići uopšte nisu smetali, meni je bitno da li ti verujem ili ti ne verujem. Verovala sam ti dok si izvodila ove dve pesme. Što se Milice tiče, lutko moja, to je sve van intonacije. Sjajan izbor pesama za energiju, za atmosferu u studiju, ali moraš da radiš na intonaciji, da bolje čuješ sebe. To ti je moj najprijateljski savjet. Dobro, 30 sekundi tačno. Izvoli, Mili. Pa ne znam, ja nisam dao glas ni jednoj ni drugoj. Kad je broj jedan, gledaj, ti stvarno lepo pevaš i imaš neku boju dobru, na primjer u donjem delu, gore imaš taj neki nazalni, onako negdje progutaš, negdje ne, ali prva pesma tebe je pojela. Total. A u drugoj si bila mnogo nesigurna, bila je mnogo falševa. Mislim da samo treba... Da radiš, da više da to izgleda sigurnije, da se to sklopi u neku bolju interpretaciju. Ja stvarno čekam da dobijem vaš glas. Pa dobit ćeš ga sigurno. Čim ga zaslužiš, dobit ćeš ga odmah. Čekam. Da. Na ovom, dobro, ili, čekaš, na ovom ili onom svijetu. Maro. Da, izvini, kandidat broj dva, ti si Milice na pravom putu. Veruj mi. Za kući. Pa bilo šta. Zna ona kuda ide. Šta si rekao, Teodora? Nemoj, Snežana, da upadaš, molim te, u reč. Pa ne, ali vidi kako pričaju, nerviram se, izvinjavam se. Izvolim. Ovako, kandidatkinji, zapravo, činjenično je stanje da je kandidatkinja broj 1 daleko, daleko bolja pevačica od kandidatkinje broj 2. Ali moj glas nisi dobila, jel si zdrava skroz, jel sve u redu? Da. Dobro. Razlog više. U prvoj pesmi... refren pesme, krećeš i odjedan put samo kao da krećeš u rikverc, neko ti gasi snagu, gasi ti volumen, gasi ti ono gde treba da poentiraš. Dakle, ta prva pesma kao da se nije ni desila. Onda si se umorila, pa je onaj kraj bio malkice i netačan. Znači, meni je nedostajalo snage, volje, autentičnosti i onda gde mi treba da poentiramo, to se nije dogodilo. I hoću da kažem da si mi bila daleko bolje u prethodnom krugu. Kandidatkinja broj 2 pevala je loše. Dobro, da čujem Snežanu. Izvoli, Snežka. Adela, ono o čemu smo pričale, upravo si sada to doživjela. Kad je neko mnogo dobar, a ti si neosporno mnogo dobar kandidat i pevačica i jedna fina dama, ide se baš onako, kako bi mi to žargonski rekli, u sitna crevca. Sve ovo stoji što su kazali, ali da si mogla da i da je trebalo da imaš više glasova u... Tu sam jasna kao dan. Sve jedno, bori se u baražu, uvaži ovo što ti je rečeno i ne boj se. Dobro, Bosanac? Pa, da budem iskren, ja nemam teksta. Ja sam spremio kandidata. Ja stvarno ne razumem šta bih. Jel se poznajete vas dvoje, Bosno? Keba, Đole, Kebu razumijem, on je protpuno, ali vazi Mili da ne da glas. Keba je i gitarista, i pevač, i kompozitor, i tekstopisac, i producent, i da, glas Mili. Ko od vas dvoje bolje čuje? Pa naravno da Keba bolje čuje. Tako je, slažem. Ja ne razumem. Da, toliko jednu. Publika, ali tako? Toliko jednu. Ali Mili je više iskustven, moram priznati. Evo, čestitom je, čestitom je. Kad se pozdravite i sedite sad u ovaj... Kebe je prvi glas, on je dao odmah glas. Jeste, pomoću i napred. I znaš kakav je osmeh imao? Imao je osmeh, otkrio sam talenat. Milica, ona će biti najveća zvezdaca. Morate priznati, svi ste rekli, sem par oštrih ušiju, je reklo da je Milica napredovala. I za ovakva 2-3 dana... Ona je napravila čudo, naročito u drugoj pesmi. I dušo moja, ići ćeš u baraž, samo raspali. To je to. Hoću. Dobar odabir pesama. Potrudili smo se, birali smo, tražili smo, izgubili smo silno vreme. Pa to ne znaju da cene. Promašio si 100% odabir pesama. Milica treba da kaže, hoće prvu ili drugu u baražu? Drugu, ja govorim. Drugu, Cecinu.
S drugim glasovima, moram svim. Moram nešto da kažem za gospodina Kebu. To je to, razumeli smo se, jer je Loznica u pitanju. Eto ti, naopako. Ona je Lozničanka. Znači. Ona je Lozničanka. Ne, nisam dobro. On nije iz Loznice. Pa ona je Lozničanka. Stvarno? Ona je. Ona on je iz Paraćina. Onda evo još jedan dan. Kebu, pritisni moja dva tu odmah. Znači, on je kao iznenađen. Znaš, on je kao iznenađen. Da, nisam dobro. Ana, izvoli, isključite širi. A što laži? Naravno, naše devojke imaju još jednu priliku u baražu da se potrude, da se družimo i dalje. Ja vam želim sve najlepše i dajte sve od sebe. Viki i Keba su na pozicijama, a na pozicijama su i oni koji čekaju da izađu na ovu scenu i zapevaju. Pozdravimo velikim aplauzom Petra Krekića, koji ima 20 godina, dolazi iz Beograda. Njegov mentor je Viki. I Stefan Tomić, koji ima 30 godina, dolazi iz Kraljeva. Njegov mentor je Keba. Kako su se momci spremili, vidjet ćemo uskoro, tako da držite im palče. Mnogo sam da zavoleo, kaže pesma Save Radosinovića, koju nam donosi ovaj momak iz Beograda. Sedmi krug je u pitanju. Podignuti su standardi ocenjivanja. Sada se gleda, to se kaže onako, već malo sitnije detalje. Svima želimo sreće. Mama i kolege, tako? Tako. E, dobro, neko živi, neko peva sa Petrom, neko svira. Da čujemo kako on to izlazi. Očima prepunim tuge, ja ispraćam duge jesenje kiše i gledam ljubavi neke druge, al moje nema više. Mnogo sam te zavoleo, al ti reći nisam smeo. Mnogo sam te zavoleo, al ti reći nisam smeo. Ti si bila moje duše deo. E kad bih te opet sreo, e kad bih te opet sreo, više bih te ja voleo. E kad bih te opet sreo, e kad bih te opet sreo, više bih te ja voleo. Mama se boji najviše na svetu. Moram ti malo bliže mikrofonom da priđe. Prošli put sam se tresla, sad sam malo smirenija. Aha, dobro. A šta on kaže, dođe kući, ima nesanicu od takvičenja. Ništa neće da kaže, sin ko sin. Neće, takvi su muška deca. Da je čerka, možda bi nešto se poverio. Da, dobro. Mnogo sam te zavoleo, a ti reći nisam smeo. Mnogo sam te zavoleo, al ti reći nisam smeo. Ti si bila moje duše deo. E kad bih te opet sreo, e kad bih te opet sreo, više bih te ja voleo. E kad bih te opet sreo, e kad bih te opet sreo, više bih te ja voleo. Hvala lepo, bio je to Petar. Stefan Tomić iz Kraljeva, 10 godina stariji. On je u timu Ane Bekute, Keba, Benja, Anu. A ovde su sestre. Čija je ono zvijezda, lješa nego danica. Ono je moja zvijezda, što mi leži kraj srca. Ajmo, sestre, kao na Marakani, zamislite, umjesto lokica. E, da, da. Jel' tako, može? Može. Aj sad on peva. Ja čekam mrak, mjesečinu, ja čekam finu noćnu paučinu. Ja poznam korake, pripara paraka, čujem cipele, cinje, cange, cang. Odlaziš, dolaziš, ko da me vidiš, sve si
sijalice i pališ samo zvijezde smijalice. A kad se upale, ripara paramka oda zazvone. Cinge, cange, cang, sve su na nebu, samo jedna ne. E, evo je kraj mene. Čija je ono zvijezda? Ljepša nego danica. Ovo je moja zvijezda. Što mi leži kraj srca? Čija je ponovo Petar Krekić, momak iz Beograda, samo mene vodilo si lažno. Volela si jutrom da uraniš, golubove kad slete da hraniš. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. Dobro, dva glasa, Ceca, Bosanac, publika igra, majka, mama igra kao da ju se piški. Praštam sve. Što više igrate, oni više daju glase. Ajde, idite pa mi dođete opet. Idemo ponovo, Stefan Tomić iz Kraljeva. Bijelo dugme. Kad je ovo bilo? Ovo je neka 76. 7. 8. Tito se još drži u to vreme. Doduše malo je garinča s jednom nogom. Hop, cup! Curo, mama, znam, ljubav je kraj, mama, znam. Drugu volim ja, neka svako zna, volim ja. U šumarku kad sam ljubitelj bio, rekla si, mama sam joj. Hej, hop, cup, poskočit ću drugu curu, poljubit ću, hop, cup. Poskočit ću drugu curu, volim, poljubit ću drugu, znaj, baš me briga, haj, haj! Hupcu, poskočit ću drugu curu, poljubit ću, hupcu, poskočit ću drugu curu, volim, poljubit ću drugu, znaj, baš me briga, haj! Curo, mama, znaj, ljubav je kraj, mama, znaj. Volim ja, neka svako zna, volim ja. U šumarku kad sam ljubitelj tio, rekla si, mala sam još. Hej, hop, cup, poskočit ću drugu curu, poljubit ću. Hop, cup, poskočit ću drugu curu, poljubit ću drugu, znaj, baš me briga, haj, haj. Hop, cup, poskočit ću drugu curu, poljubit ću. Hop, cup, poskočit ću drugu curu, poljubit ću drugu, znaj, baš me briga, haj.
četiri. Petar i Stefan četiri, četiri, su ozbiljne tome među našoj publici. Šest, kako su to bili, čuli ste. Pa, ozbiljne fanovi među našim žirijem, 6-6. Izjednačenje u samom fotofinišu. Pripremajte da, se ovde, za nadmetanje. Da, pošto su dva različita žanra, neka mentori dođu i neka im odrede pesme. Petar Krekić ili Stefan Tomić, pitanje je sad. Ubrzo ćemo saznati i odgovor na to pitanje. Petra, šta ćeš nam pevati? Radiša Urošević, Rado moja bela. O, želimo ti puno sreće. Stefane. Ja ću pevati pesmu Arsena Dedića, Devojka iz moga kraja. Scena je vaša, izvolite. Ti si htela da me čekaš do povratka moga, al Boga ti ubediše lako, siromašnog oca tvoga. Rado moja bela u pupoljku svela, da li su te onom koga nisi volela, da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado, da ti bol nanose. Da ti lišće kida, da ti mrsi kose, nisu znali rado, da ti bol nanose. Hvala, doktor. Provela je noć na putu kojim kreću od davnina. Naši snovi prema svetu, s Perkovića preko Knina. U očima njeni more, svetluca joj solu kosi. Ona ne da da je slome, otima se i prkosi. Devojka iz moga kraja, na usnama njenim kuša, okus prvih poljubaca, okus prvih oskoruša. Ona pamti davne reči, slatke boje zavičaja. Ima želju da me leči, djevojka iz moga kraja. Poništit ćemo glasove žirija. I glasamo, može. Tri, četiri sata. Konačna odluka je tu. Veliki aplauz za Petra Krekića koji se izborio za direktan plasman u naredni krug. Stefane, bori se do samog kraja. Stefane, ko ti je rekao ovu pesmu da pevaš od Arsena Dedića? Danas sam je čuo na radiju i ja volim tu pesmu i onda kao... Čuj, danas je čuo. Nisam spremio akapela pevanje, moram da priznam. Po što ima da spremiš? Šta imaš da spremaš da se baviš pevanje? Znaš milion pesama, nego pevaš Arsena Dedića. Mislim, ja volim Arsena, ali si pevao pesmu iz 1900 i... Kebo, koji si ti godište? Pa šta te briga, bre? Samo da... Stefan je rekao malo pre, kaže, šta ćemo za... Kaže, nisam se spremao. Pa šta bi? Pa šta ima da spremamo, bre? Ja kažem, šta ima da spremamo, zašto da spremaš? Ja mogu Arsena, pa možeš, mogu, ajde. Tako je bilo. Pa nije valjda da ste danas čuli na radiju. Ne služi mentor tome, da. Dobro, svaki čast. Tiho, Svetlana, izvoli. Pa ja sam dala Petru prednost zato što mi je pevao u akapeli atraktivniji program. Odlično je otpevao. Svakako, mislim da je bolji bio od Stefana, mada je obožavam Stefana. I čestite, momci. Bravo za borbenost, bravo za... Hvala. Dobro. Nastup. Mili.
A znaš šta, ja sam dao prednost Stefanu zato što je odabrao totalno pogrešnu pesmu za kapelu. Znači, to je... Ne znam odakle ti ta ideja uopšte. Pa keba. Ali... Ne, on je peo to, nemojte. Ne, dao sam mu prednost zato što ovo što je Stefan otpevao a kapeli, to je toliko teško da se otpeva. Arsen sa tim svojim prvo naglaskom, pa izražajem, pa onda tim polutonovima koje si ti fantastično sve poskidao bez tonaliteta, to je, ja mislim, evo, ceo ovaj danas show što je bio, ovo je bila najzahtevnija pesma za pevanje da bi se približio originalu. E, zato si dobio glas. Hvala. Maro? Pa, tačni, ubedljiviji, vedri za takmičenje mi je bio kandidat broj 1 i to je to. Boske? Hvala puno. To bi bilo to. Snežo? Pa ne znam šta da kažem, sem da pitam ovog mog zemljaka. Zašto čas zvezda, čas zvijezda? Da li se baviš pevanjem? Kako možeš da kažeš? Nisam se spremao za a kapelo. Pa bilo koju pesmu znaš. Drugo, pesma od Arsena Dedića koja je, kako već rekoše, puna tih polutonova, nije za a kapelo pevanje, jer niko ne može da te razume. Niko ne zna šta pevaš, sem ljudi koji baš dobro tu pesmu znaju. Što si me, bre, toliko razočarao? Neka kaže on. Ja sam, kad je a kapela u pitanju, već dovoljno utučen od prošle emisije. I onda što? Sad ono kao... Čekaj, a Dedić, to volim. A Zvijezda? Mislim da sam pevao Zvijezda uvek. Jeste. Pevao je Zvijezda, jeste, jeste. Imao sam kod Arsena Dedića... Ne. Ona kod Škole želi... si u jednom trenutku pevao čija je ono zvezda, ne. Tu si omašao. Pa šta je pogrešno? Ja sam čula. Šta je pogrešno? Jako zvijezda. Je važno ako je jekavski, ja da bude sve vreme jekavski. Ne, pevo je zvijezda uvijek. Baš, ja sam baš obratio pažnju da ćeš pevati zvijezda. Ali čula sam. Čućeš na snimanju. Dobro, na, ajde. Snežo, ti si još uzbuđen od Bugarina. Jesam. Bugarin je najbolji. Janko je najbolji. A jeste da nije Pavo Popović, nije zavrtio. Kandidat broj 1 je bio večeras bolji, mada ni on nije bio savršeno tačan, ali je bio ubedljiviji i tačniji u odnosu na kandidata broj 2 i zato je prednost njemu. Znate li vi što je Oskoruše? Šta? Oskoruše. Kruške. Ko je to rekao? Ja sam rekla, Oskoruša. Školjke. Kruške, bre. Kruške. Dobro, rakija od Oskoruše je najbolja. Ajde, Đole, izvoli. Arsen Dedić se nikad tako ne peva. Ti i ja smo ga radili. On ne može da se peva kao galop. Ušao si u galop u jednom trenutku, tako bonancu da pevaš, čoveče. Ne može. Tebi je a kapela falinka. Ja to znam iz one sezone. Molim te, radi na a kapela pevanju, jer tu se uči zanat. Nemam ništa više da ti kažem. Ne hvali ga više, molim te. Neko, dobro, ali je dobar bio u ovoj pesmi što je bio. Bio je bez problema, da, bio je odličan. Naročito je u drugoj pesmi bio dobar koji je pevao kao baladu. To je Bijelo dugme, to je Bebek. Najbolji pevač Bijelog dugmeta. Dobro. Molim. Ti si prešarmantan i prezabavan i divno izgledaš na pozornici. Samo sad uradi ovo drugo. Zgazi tu drugu pesmu. Dovoljno žiri i da čujem Kebu. Prihvatam odgovornost, jer sam pustio Stefanu da peva tu pesmu. Rekao je, mogu, možeš, ajde. Nismo radili na pevavanju. Prve dve pesme briljantno, molim te u baražu, u drugu spržije kao što si pevao i sada. Ne možeš ti njega da pustiš kako on hoće. Ti si sad mentor i ti moraš da kažeš, ne može Arsen Dedić, nego pevaj to, radio sam s tobom na probi, znam kako pevaš, znam koji ti je... Hteo sam da peva Zagrli me oko vrata. Hteo sam to da peva. Ajde opet Čečolu i onda će te zamjeriti. To bi sigurno bolje. Ne, pusti. Petra da pohvalim. Odličan pevač, bolji za razliku od prošli put. Ali u nadpevavanju, to nije bio Radiša. To je bio Šaban kako si ti pevao. Nije tačno. Je, tačno je 100%. Nije tačno. 100%. Ali super je to. Super, zaslužio se. Hvala. Violeta. On je, šta, nije tačno. Keba ne voli što gubi. I onda viš da priča neke stvari. Čestitam, evo, šta ne voliš to gubiti? Ajde, pa čestita i pohvali ga. Evo, ali ne mentoru, nego pevaču. Pa i mentoru i pevaču. A pola mentoru, ali više. I nije, mislim, on je i prošli put bio dobar. Ja moram samo kažem da je Petar jako vredan i odgovoran, da on jako često dolazi na probe, vežba, trudi se i vidite da je proigrao.
Mislim da zaslužuje i aplauz i pohvalu. Nije on proigrao, on se osmehivao i levom i rukom igrao davao, je levom rukom i desnom rukom. Davao je lepo levom rukom, i korak, fino. Kako ide ono? I to je korak to. Levo, desno dva. Znači, za sad je to. Napravio je za tri dana dobar pomak. Okay. Viki malo, Viki desno, Viki levo, veliki keba pravo. Veliki aplauz za naš žiri, naravno i za naše takmičare. Ovaj jedan taster je Stefana odneo u baraž, a tebe u naredni krug imaš vremena, spremaj se da zablistaš na ovoj sceni, a ti donesi taj šarm u barašu. Izvolite, Momić. Podsjetit ću vas da večeras imamo 20 takmičara, tako da hajde da ubacimo u šestu brzinu i da brzo vidimo ko nam to stiže sada na scenu. Melisa Zijadić ima 18 godina i dolazi iz Prilepa, Makedonija. Melisin mentor je Ceca. A na poziciji broj 2 stajaći Jelena Prolem, ima 22 godine, dolazi nam iz Zrenjanina i njen mentor je Marija. Devojke, zasijajte, eto, baš ovako. I puno sreće vam želim. Melisa, Lažani, već smo naučili. Kod Prilepa, 18 godina. Milo moje, što te nema, Dragana Mirković? To je prva pesma koji donosi nam ova devojka iz Makedonije. Njen rođak, kao i prošli put, je ovde sa nama. Drži je strah i navija za nju. Pustila. Sjeća se jesena, te se pojavila. Prvi put je stala, ne zna gde, ima samo glas i ništa drugo. I želju da prođe dalje. Prođe dalje, ja. Da. E sad već malo osjeti ovu scenu, viš kako već malo drugačije izgleda i sve opuštenije malo to. Verovatno dobila neke lepe komplimente u Makedoniji dole da su je pohvalili. Hvala, hvala, Melisa. Sada ja... Nisam pitao leoparda. Idemo do Makedonije. Idemo do Makedonije. Vraćamo se. Šta je ovo? Svako me proleće na tebe seti, jel? Na mene? Daleko bilo. Nemam ništa protiv tebe, ali... Ne volim bradu. Da. Vajći ovo. Šem se, jel? Jesi radosnik, to je to. Šetam kraj reke, sunce me greje. Proleće novo, evo tu je. Osjećam miris poljskoga cveća i slavuja pesma se čuje. Svako me proleće na tebe seti i opet vrati izgubljeni san. Još uvek mislim da sve nije prošlo, da može doći sreće da. Samo da mislimo gledalcima da je bio neki tehnički mali problem. Čuo se zvuk koji nije bio pripremljen, je li tako, kolega? Da, dobro. Ali to nije za sada smetalo, Ceca uživo i dalje u Melisinom pevanju. Jedan glas za sada je samo dodeljen.
svakome proleće na tebe seti i opet vrati izgubljeni san. Još uvek mislim da sve nije prošlo, da može doći sreće da. Da, malo je nešto se desilo sa zvukom, hvala. Idemo dalje, ponovo jedan na prole. Živim za to. Allegro Band, druga pesma devojke iz Zrenjanina. Neka te boli, nek ti je žao i neka ti bude ko što je meni. Nek druge ti sude za prevare sve kad mene ne bude. Ja živim za to da voliš ko ja, da nađeš no u noći bez sna. Da ne voli te, da uzme ti sve kad zaspiš, da te s pola grada vara. Živim za to da patiš za njom, bar znao bi kako je meni. Ne verujem, kao da se nismo dogovorili ništa. Znali smo se, izviđenja. Dobar dan, izviđenja. Sam uspela da te zadržim, zato jer sam te ludo volela. I neka druga će gora od mene, gora od mene, dušu da ti zavede, srce da ti ukrade, da ti poruši nade. Ja živim za to da voliš ko ja, da nađeš dno u noći bez sna. Da ne voli te, da uzme ti sve kad zaspiš, da te s pola grada vara. Živim za to da uzme ti sve kad zaspiš, da te s pola grada vara. Živim za to da patiš za njom. Tri, dva za dvojku. Bravo, devojke. Tri, tri. One su četiri, dale sve tri od sebe, ali po mišljenju našeg stručnog žirija, večeras zaslužile su 4 glasa za Melisu i 3 glasa za Jelenu Prole. Znači, obe ćemo videti još jednom u baražu. Ajde da krenemo onda od... Izvoli, Kebo. Melisa, vrlo kratko. Veliki problem je bio tonalitet. Za ceo ton ili pola si trebala niže pevati, ili možda i ti možeš u ovom tonalitetu, ali nisi briljirala večeras, ne lagana, nego i više od toga distonacija je bila, non stop, blistala si na momente i zato nisam dao poen nedovoljno. E sad, što se tiče Jelene, takođe, ne volim da kažem da je neko u falšu, više volim da kažem da je to distoniranje, konstantno, i mislim da izbor pesama, pogotovo ta prva, nikako. Nisam zadovoljan, zato nisam dao glas. Želim vam sve najbolje, ne zamerite što nisam dao glas, ali to je moj utisak na osnovu češnjaka. Pa šta se pravdeš, Kebo, nema šta, ti si čan žirija. Pa ne pravdeš, kažem, volim ipak i ohrabrenje da možete bolje. Da ti ne zamere, to je to. Mili? Pa nije bilo dobro. Mislim, vi ste se trudili, izgledate super i pozitivno, ali jednostavno interpretacija i sve zajedno nije bilo dobro. Nije bilo dobro za glasove. Dobro, da čujem Snežanu. Pa generalno mislim da su obe omašile izbor pesama, s tim što je malo bolja bila kandidatkinja broj 1. Tonalitet u prvoj pesmi, falilo je pesmi volumena, falilo je glasa, a ti si uzela visoku intonaciju i to je sve bilo tanko, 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 ali negde si bila u intonaciji i zato sam ti dala glas. Nisi podjednako falširala kao što je to kandidatkinja broj 2. Otud prednost, inače ni jedno ni drugo mi se onako nije dopalo. Dobro, da čujem šta kaže Viki. Meni su obe kandidatkinje u prvim pesmama bile dobre. Hvala puno. I kandidatkinja broj 1 i kandidatkinja broj 2. Druge pesme
mogli bi da diskutujemo. Što se tiče Melise, malo je bilo nepreciznosti, znači, ali ti imaš taj neki sladak thriller, to sladunjevo nešto se meni kod tebe baš sviđa, tako da nisam ti zamerila zbog, da kažemo, pogrešne intonacije, ajde da pripišemo tome. A što se tiče Jelene, samo si mi falila da budeš malo življe u toj drugoj pesmi. Bila si uspavana, bila si onako mrtva, a trebalo je da samo malo življa budeš, eksplozivnije, i to bi bilo dobro, ti si dobra pevačica. Đole. Hvala puno. Kandidatkinja broj 1. Ja ću samo da kažem da čini mi se da svaki kandidat ima pravo da nekad ode ispod svog standarda. Što se tebi večeras definitivno desilo, ali se tvoje znanje i te kako čuje. Ti ovim programom jako dobro barataš. Prema tome ja sam ti glas dao uračunavajući sve ono što se dešavalo ranije. Kandidatkinja broj 2, za mene je u ovom krugu veliko iznenađenje, prijatno tvoja boja kad je prva pesma u pitanju. Dobro, i da čujemo Bosanca. Pa, rekli su sve, ja ne bi ništa dodavao, ni oduzimao. Što, dodaj nešto, što ima veze? Pa, mogu da dodam da je moj, ja imam još 3-4 para do mog kandidata, zato i glasam. Dobro, da čujem Maru, izvoli. Jeste malo nešto, cijela ova situacija bila uspavana, generalno nešto je onako pao život svima. Nisu kandidatkinje toliko loše pevale koliko smo u mesecu kad smo svi bolesni, tako da ne znam što da kažem. Jelena, probaj da se do baraža onako malo sastaviš jer imaš dobru pesmu za baraž koju nisi pevala loše. Dobro, Svetlana. Pa ja u prvoj pesmi kod Melise stvarno nisam čula te falševe, ali neću ni da nešto tvrdim. Nije bilo u prvoj pesmi. Ja čekam kad bude se emitovala emisija, najbolje ću tada čuti. Ja to stvarno nisam čula. Ona ima takav glas, takvu postavku glasa, ona mekano peva i ona nije galamđija. To ste već do sada shvatili. I ne hvata na agresivno pevanje i na buku i na to sve. Prosto filigranski peva devojka. Nije bilo falša u prvoj pesmi, bar ja nisam čula. Meni se to dopalo. Možda ste imali nagluvi. Malo, možda, da. Daću ti ja nagluvi, imaš ti još kandidat. Tako da smiri se, Brko, tamo. Hoću ti reći, ti si meni bila odlična. Imaš za baraž također dobru pesmu. Potrudi se, nagazi... I ja se radam da ćeš proći. Čestitam, devojke. Melisa i Jelena, čule ste svoje mentore, čule ste naš počasni žiri. Razbudite se do baraža i dajte sve od sebe. Vaši mentori veruju u vas, a i mi, naravno. Mnogo sreće vam želim. Izvolite. Napravit ćemo kratak predah i zahvaliti se našim prijateljima. Vitaliso Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe kafica i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus. Za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima, uživo ili 7 dana unazad, u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Autočačak, generalni uvoznik brenda Škoda za Srbiju i Crnu Goru, pobednik u takmičenja Zvezde Granda dodelit će automobil Škoda Kamiq. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, a tako blizu. Energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom, podignite vaš tonus. Jamaica, boost your spirit. Znamo da je trema najveća prepreka, mada ona pozitivna može biti i vetar u leđa. Svakako našim takmičarima želimo da pobede oni tremu, a ne ona njih. Zato pozdravite velikim aplauzom. Stižu nam na scenu Antonio Ramčevski, dolazi iz Niša, ima 18 godina. Njegov mentor je Dragan Kojić Keba, polako momci. I na poziciji broj 2, Dejan Dačević, ima 24 godine, dolazi iz Čajniča, Sarajevo, Bosna i Hercegovina. Njegov mentor je Marija. Momci, skoncentrišite se i dajte sve od sebe.
Kreće prvi Antonio iz Niša, u timu Ane Bekute, Keba i Menja, Kralj Boema, prva pesma Šaban Šaulić, pored mene Antonio Deda, da tako? Preko tate? Jesu. Da. Ovog puta onaj drugi deka nije mogu da dođe, ali ovaj je tu sa nama. Da vidimo kako je to unuk spremio. Majko, nisam zaboravio kraj tvoje marame natopljene suzama, ni tvoj topli šareni sak. Iako ko beskućnik luta duboko za kućni prag, vezan duboko za kućni prag. Jedino tebe nisam zovo u ovom životu stradanja. Volim te jako si rodila u meni tužnog čoveka, kralja propadanja. Rodila u meni dušnog čoveka. Antonio, idemo dalje, sada se prebacujemo do Čajniča, Dejan Dačević, ovde je njegov tata, poklonite mi nju za rođendan, prva pesma Saše Matića, koju je pripremio Dejan sa Marijom, jel? Da, dobro, ovaj, bila je tu i boljih i slabijih nastupa, ali Dejan gura svoje priče dalje. Ko tome svira neke srećne pesme, s kojim pravom nesreću mi kvari, ja došao sam tu da na miru patim, neće pesma promeniti stvari. Stari za leto, bit ću baš u ponoć, ide život, ali staje srce. Ne težite me, gorko vino dajte, gorko vino za nas sladokusce. Hej, tugo, poklonite mi nju za rođen dan, ako ljubav može da se gubi. Naviko sam, neću da se ljutim, poklonite mi nju za rođen dan, da je vidim makar ove noći. Znam da loša je i neverna, al poklonu se ne gleda u oči. Ovo je moj omiljen pevač. Saša Matić, Saša Peović, tako Šaban. To je taj njegov repertoar. Da, da. Jel vežba se nekim tamo u Čajniču ili... Pa ima kolege. Malo vežba tu, jel? Da, da, da. Poklonite mi nju za rođen dan, ako ljubav može da se kupi. Ostavite me u suzama, naviko sam, neću da se ljutim. Poklonite mi nju za rođen dan, da je vidim makar ove noći. Znam da loša je i neverna, al poklonu se ne gleda u oči. Hvala, hvala. Idemo dalje, ponovo Antonio Ramčevski. Pesma Majko, Darka Lazića. Ja, tako je. Da vidimo kako će Antonio, jako je mlad, 18 godina, yes, to proći. Za sada samo jedan glas Đorđe Davida. Opet sam sinoć sanjao tebe, majko. Opet sam sinoć kao dete plako. Ne idi, sine, njoj, ne idi, ženi toj. Još pamtim reći što si govorila. Sam te barem poslušao ja.
me, majko, svaka suza tvoja. Ona više nije, nije ljubav moja. Za ovu tugu nema, nema leka, jer ona je, majko, kraj drugog čoveka. Fino. Šta kaže deda? Zašto malo glasova ima? Pa, sad će da vidimo. Viš da tamo, evo sad ugasio. Oče. Mili, dao je glas za njega. Stigla me, majko, svaka suza tvoja. Ona više nije, nije ljubav moja. Za ovu tugu nema, nema leka, jer ona je, majko, kraj drugog čoveka. Evo sad je Mili poništio pa dao glasove. A deda kaže, ne zna. Kako ne zna Mili? Pa ne razume su narodnu muziku. Ne razume su narodnu muziku. E, dobro. Sada vidimo kako će razumeti ovo Dejan Dačević, a kada svane Aco Pejović. Druga pesma. Brko, sve malo izađi s televizora. E, da, vidiš, i Viki je dala glas. Da. Stanite, noći moje, ne dajte da zora svane. Ljubi me, bud me zove, neka sećanje bar mi ostane. Mm-hmm. Kaže, pokreni se malo. A kada svane, krivit ću kad pane, što je ona budna čekala. Hej, kada svane, gleću se pred svima, da mi je ona jedna jedina. Napeto je, ne možeš da provališ šta, šta misle. Gde ćemo na kraju? Dobro, na kraju sve fini, da. Ali pored da ti ranije vidiš, jel ako znaš ranije kakve su akcije na berzi, ti možda kupiš. A ako čekaj, znači ja patnje da porast. A kada svane, krivit ću kad pane, što me je ona puta čekala. Hej, kada svane, gleću se pred svima, da mi je ona jedna jedina. Da vidimo, 3, 4, 5, 6, 6! Ej, Brko! Vidimo osmeće na licu naših takmičara, a sa razlogom, naravno. Šest glasova za takmičara broj 1 i 6 za takmičara broj 2. Sledi nam još jedno nadpevavanje, pa ćemo videti ko će to direktno proći u dalji tok takmičenja. Naravno, konsultacije sa svojim mentorima, pa da pređemo na pesmu. Još jedna nerešena situacija, još jedan takmičarski par koji će se nadmetati za direktan plasman u naredni krug. Antonio, šta ćeš nam pevati? Šaban Šaulić, koliko je širom svetu. Molim te, osmeh nam daj, samo ne, pozitivnu energiju. Dejane, od tebe ćemo čuti koju pesmu. Takođe, Šaban Šaulić, raširi ruke, majko stara. Srećno, momci, i dajte sve od sebe. Koliko je širom sveta, što ga žarko sunce sja. Nema većeg siročeta, nego što sam, majko, ja. Nema većeg
što sam, majko, ja. Lepo pevam. Pa bez dalje. I za sedam gora i mora ja sam ti usamljen, majko, znaj. I stalno čeznem i mislim kad ću da dođem u rodni kraj. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj. Kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se, majko, meni. Kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se, majko, meni. Hvala puno. Dobro. I četvrti muški par je pevao Baraž. Ha. Bara, bara, idemo, baražnica. Idemo, ajde, glasamo tri. Ugasite prvo. Dobro, nemojte vi, ugasiti. Idemo, tri, četiri, sad. Bravo, dečko. I ponovo, istorija se ponavlja. Tri, tri. Za pa, naše takmičare. Pa nisam vidio da ide. I dalje ne znamo šta će se desiti i ko će to direktno u narednu. Stativa, stativa. Nisam vidio Davida. Moša, moša. Moša. Ovo je bila moša. Moša, da. I to, dobra moša. Dobro. Dobro. Keba krava. Idemo, Bosanac. Tiho. Kralj. To je to. Srednja žalost obojica. Gotovo. Snežana. Isto. Viki. Pa da ne bi ja rekla isto, momci, bilo je dobro, ali jedan nije bio savršen. Tako da zaslužili ste vi glasove obojice, ste narodnjaci i dopada mi se to što ste narodnjaci, ali svugde je falilo pomalo. Svetlana, hvala. Meni ste bili super. Ma ja što, Bono. Mili. Ceca, ceca. Vikala su deca. Tiko, tiko, meni su to dva fenomenalna kandidata koji su dobili šest glasova, a kapela, tri, tri. Ja ne mogu zamislim šta bolje mogu da izvedu. Dobro, Đole. Naravno, uvek može bolje. Bili ste divni, što kaže Mili, u svakom drugom paru. Vi ste budućnost ovog formata i ovog načina pevanja. Svaka vam čast. Meni lično više je prijao kandidat broj 2. Nekako si me kupio, razdraganiji si bio. Eto, to je to. Hvala, Đole. Hvala srca. E, a moj Sidik pjeva Sevdalinke. A ja mu daš danas pesmer. Če strašno. Da, iz 15. veka. Stada iz 15. veka. Ajmo. Vedar, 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 vedar. Ovo je najgore što ja ne znam šta da radim. Ajde, Parica. A šta ćeš da radiš? Parica. Pusti direktno obojcu, nek prođu i završi posao. A ti si imao već Paricu, jel? Ne, ne, čujemo Mariju i Kevu. Ne stresujem sa Paricama. Daj Kevi da baca Paricu. Maru, izvoli. Pa, hoćeš iskreno? Iskreno. Iskreno? Iskreno. Nemoš. Ja sam bila iznenađena da je 6-6. I mi smo, verujem. I mi smo. Ne, i mi smo se dogovorili lepo. Ali je moj kandidat pevao bolje. Jest. Hvala, Maru. Ali je jedinica pevala naša. Hoćeš iskreno? Hoću. Ne slažem se s tobom. Maš bre. Bolje pevu u akapeli. Da, kažem, momci. Ajde, kaži iskreno. Pevali ste pesme od legende Šabana Šaulića. Jedan aplauz, naravno, za Šabana. Uvek u životu. I ne pravite više trilera nego što je Šaban pravio u tim pesmama. To je zamerka za oba dvojicu. Po mojoj proceni, laganu prednost, zato što je moj laganu prednost mi dao Antoniju, iz prostog razloga, na osnovu izbora pesama, bile su zahtevnije nego što je dečko pevao. Ali je moj pevao tačnije. Pošto je ovo jako teška odluka. Teška. Samo moment, samo moment, samo moment. Da nije bilo ovog baraža, kome bi Snežana dala prednost? Kecu. U onom regularnom pevanju. Kecu. Kome? Kecu. Kome bi Viki ti dala prednost? Znači, zaboravite ovo nadpevavanje.
Teško pitanje, ne znam, dvojice. Kome bi ti dao Bosanac? Meni. Uključi se, šta šapućeš? Uključen si. Pa zezda bre. Ne sme da kaže. Ajde bre. Neću da kažem, što ću. Dao sam im sve. Neko nećeš da kažeš, još hoćeš da me sad. Mili, kome bi ti dao? Kecu. Kecu. Kome bi ti dao, Đole? Dvojici na keca. Cecu, ti? Dvojici. Isto, sve da već. 3-3. 4-2. 4 za keca. 4 keca. Iz keca. Ne, alo, ne laži. Ovo je iz dvojke u keca. Iz dvojke u keca. Nema smisla. Ajde, pleši. 3-2, zato što Bosanac nije rekao. Ajde, pleši. Evo, ja ću kecu. Ajde, pleši. Evo, odlaziš. Ajde, reši. Rušiš mi sine. Pa ne, ne odlazim ja. Ti odlaziš za nedelju dana. Ti odlaziš. Ajde, samo odluči. Ti odlaziš. Ajde, parica, samo parica, da bome. Ajde. Ne, ja ne mogu da odlučim, da. Ajde. Idemo, stara, dobro provjerena parica. Sale, tim što si omatorije, nemaš ni ono da izglasaš, nego bacaš. Dejan je već imao paricu prošli put. Svi su imali paricu. Aj, neku drugu igru, par nempar ili nešto. Šibice. Peci, peci, peci. Okoš, bokoš, p***e, kokoš. Sreće, prošli put da pitam kolegu, hoćeš glavu ili ćeš pismo? Ili glavi. Daj glavu. Daj glavu. Daj glavu, bravo. Daj glavu. Daj glavu. Odlično. Znači, on je izabro glavu. Ti si pismo. Hoćeš glavu ili glavu? Dojte obojca vam. Ajde. Da zavrti, zavrti malo. Evo ga. Slabo to je. Noga. Glava. Marin, čudno. Glava, da. Glavi. Glava, ko je glava? Antonio, bravo. Antonio Rančerski. Bravo. Ti glava. Tako je. Bravo, majka. Selanine. Dejane, nemaš sreće u ovim igrama na sreću, ali zato u baražu pokaži ono što znaš. Antonio, puno lepih čestitki i čekamo te u narednom krugu. Spremaj se, a mi se polako spremamo za naš naredni takmičarski par. Armije podrške sedi ispred malih ekrana, milioni, ali naravno ono što je jako bitno je podrška i naše publike u studiju. Zahvaljujem se na tim aplauzima, a ne štedite dlanove ni na njih dve. Stižu nam Sofija Đekić, ima 20 godina, dolazi iz Smedereva, njen mentor je Mili. Takođe tu je i Nađa Mujazinović, ima 25 godina, dolazi nam iz Sarajeva. Njen mentor je Keba, Dragan Kojić, Keba, devojke, znate koji je vaš zadatak, potrudite se. Kreće Sofija, prva iz Smedereva, u timu kod Miligrama. Miligrame prati ovde pažljivo, priča sa Sašom, moje majci, Hanka Paldom, ovde mama, drugarica i sestra. Ove noći tebe sanjati, majko, da mi hoćeš, mila moja. Na san doći ti, da me utješiš, da me ohrabriš, valja meni na ovom svijetu.
Hvala, Sofija. Idemo dalje iz Sarajeva. Dolazi Nađa Mojezinović. Dobro je. E, idemo dalje. Plaši se, devojke. Šta radim? Kao da je nešto strašno. Gusta mi magla padnula. Mama, drugarice i sestra se raduju. Jesi ti razvrla ruke od prošli put? Jesi. Dobro je. Ja sam se uplošio, rekao da nije sve vreme tako. Što ja kažem da se više krećete, više glasovi rastu. I vi meni ne verujete. Što ste više kao kip slobode koji stoji, ništa. Čim je malo pozitivna energija, ona to osjeti na sceni tamo. Tri glasa za sad ima Sofija. Nađa ima jedan glas, ponovo Nađa kreće. Viktorija. I nekada. Da, Dino. Dino Dvornik. Nisi ti slušao, jel? Koliko imaš godina? 26. Tad sam ja već imao 10 godina radnog staža. Kad si ti rodio. Neka, jesi ti meni živ i zdrav. Od Splita do Beograda. Direktno, pravo. Pravo. Viktorija. Kako su ti oči, da te vidim? Umorno. Tvoje su usne ukusne. Tvoje su usne bile ukusne. Naše su pesme žalosne. Naše su pesme bile žalosne. Ostala je jedna žena kao čaša razbijena. Navijaj, navijaj za nju, navijaj! Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Šta se dešava sada, gde? A? I dalje 3-1. Jel radi tastari da nije pala struja, da nije pao napon? Je jedna žena kao čaša razbijena. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. E, da vidimo! Energično nas sve ono raspevano. Bravo, devojke! Čestitke i čestitam i na ovome što vidimo na ekranu. 6-6! Nisu se mogli odlučiti samo za jednu. Sofija Đekić i Nađa Mojezinović. Još jedan takmičarski par koji će nam pevati ponovo a kapela izvedbu. Idite kod svojih mentora, dogovorite se lepo sa njima. Hajde da u ovo nadmetanje uđemo sa tim divnim osmesima. Sofija, šta ćeš nam pevati sad? Prestala sam davno da se smijemo Zorice Brunslik. Divno. Nađa,
tvoja pesma je? More pelina od moje najdraže Marije. Svu sreću vam želim, izvolite devojke. Prestala sam davno da se smeje. Nemam čime dušu da ogreje. Od života ja sam htela malo, i to malo nije mi se dalo. Sve nek uzmu, sve nek sruše, ali ne da. Gledam u tebe i sve mi miriše na kraj. Led s tvojih hladnih ruku na koži osjećam. Nije mi žao, ja u sebi ponavljam. Zastava bela za bol što osjećam. Ne znam, ne mogu više ni da se pretvaram. Niz obraze kapi odlaze. Ne gledaj me, trag od soli još me boli. Ne želim mir, ne želim nadu bez tebe. Ni sretan kraj, ni svetu zlatu bez tebe. Neću da dišem ni da se budim bez tebe ja. U moru pelina. Bravo, Rađa. Bravo, Rađa. Bravo, devojke. Čuli smo obe kandidatkinje, idemo na glasanje. Poništite glasove žiriju, tako je. Idemo, glasamo, 3, 4, sad. Posle nepevavanja jasno je jedno. To je da je Sofija Đekić prošla dalje, direktno, naravno, u naredni krug takmičenja. Nađo, družimo se još jednom u baražu, ali startna pozicija odlična, 6 glasova našeg stručnog žirija. Da. Evo ja ću prva. Ne, slušam Kebo koji mi šapće ovde, kaže... Da, niste... da nismo normalni. Pa rekao sam, niste normalni. A da, to se zna. Pa ste normalni? Pa ne, ne. Pa razdela je na pevavanju, šta je s vama? Ne, ne, to je normalno, da, tvoja reakcija je normalna. To, šta je, to je potpuno čekaj, normalno. Svaka, pre svega, svaka čast... Sram da te bude. Sofija, Sofija. Molim te, nemoj da... Želim pa kako da te, ne bre, pa ljuta je na tebe. Čekaj me da priče sa tobom. Želim da te pohvalim. Nikako ljuta na tebe. Nije ljuta. Želim da te pohvalim. Vrati se, sve ti je oprošteno. Nisam zadovoljan na pevavanjem. Kad će Bekuta da se vrati? Ana, vrati se, sve ti je oprošteno. Pa nemojte tako. Da si... Nema smisla. Želim ti svu sreću. Čekaj da čujemo Kebu. Bosanac, možeš milion puta da držiš ovako prst na čelu. Ali pogrešio sam sad. Ja od mene sad... ne ostavlja taj tvoj da, ne naučari neku težinu. Ne možu i tvoja voljna donja laga i ostale hieroglife koje koristiš. Znači, budi realan. Aplauz za Bosancu u svakom slučaju. Da. Pogrešio si u natevavanju. Sam siguran da je Nađa dominirala. Ako smo već došli na natevavanju, ti ne znaš. Zaboravite šta ste pre toga glasali. Pustite me. E sad, a ne čuješ me, a naglo si ti. Dobro, sad isključite, okay, isključite Kebu, a hvala. Sad da čujem Bosanca. Kebo, jesi ti čuo ikad prvu pjesmu od Zorice i prvu ovu pjesmu od Nađe?
Čuj, peva. Pa peva mi. Ajde. Marijinu. Kebo, ovo Marijinu, ti čuješ kad neko ne slaže tačne pitanje, tonove ili stalno sebe poistovećuješ sa tezgi kako pjevaš falš, pa da i oni to ti ne čuješ. Prvo, sram te bilo što stalno koristiš reč falš. Prvo, stariji si od mene, ali ti se moramo vratiti se prvo, ovako grubo. Stariji si čovjeka, lažeš, to nije lepo. To nije lepo, tebe Kebo. A ko laže, taj krade. Kebo. A taj ko krade, taj... Stav, taj se znade da taj, krade. Ne, taj broji dosta. Ali ja kradem i dadem, a ti kradeš i ne dadeš nikome ništa. Pa ja imam moju, ja meni, ti meni. Ja nemam drugu. Slušaj, Kebo, ti si stvarno moj dobar drugar i toko. Yes. Ali da pokazuješ ovoliku jednu netrpeljivost... Pa borim se za svog kandidata. Pa brani ga argumentima, ali ona ima argumente, a ti nemaš. Aha. To je tvoj problem. Sad ćeš čuti argumente šta je valjalo, šta nije. Šta nije, sve se odnosi na tvoje pevanje. Ali te samo jedno molim, pričaj jezikom da te publika razume. Jer koristiš 3-4 reče, ti ne znaš, ja sam glas naroda. Bukvalno se zezaju sa tvojim komentarima. Pa i ti govoriš disonantno. Ti, Kevo. Pa, on kaže falš, ja kažem lagano distoniranje. To je jeli naš izraz istaniranje. Čekaj, Kebo, stani. On priča o kadenciji, o profajlu. Čekaj, Kebo, isključite Kebo. Ajde, gotovo, ajde. Bosanac, izvoli. Obrazloži. Evo ovako, prvi kandidat. Prva pjesma nije bila sjajna zato što si je pjevala tehnički doterano, ali ne emotivno. Pjeva se o majci, ta treba suza iz kamena da krene, majka na onom dunjaluku, kao što bi rekla Hanka, i tako dalje. Ali druga, vrlo poletna, vrlo tačna intonativno, vrlo sa ornamentima koji pašu, sigurno, naročito sa mordentima i tako nekim ukrasima koji čine lepotu pevanja koji Keba nikad neće ni lepotu shvatiti, niti znati šta ja pričam, a publika je mnogo na mojoj strani uči, uvek se edukuje uz stručnjaka kao što sam ja, ne bi više o sebi. Nadpevavanje malo niže je uzeto, ali bilo savršeno. Ujel. Hvala vam. To je to. Dobro. Nađa, sam sebe potopio. Daj za Nađu da mu kažem. Ajde. Vidi, Nađa, ti si ovde vrlo lijepo nastupila kao jedan tezgaroški pevač. Pevala si kao da smo mi, ili pjevala, kao da smo mi u klubu i ti sad onako večeramo, pa šta, lupiš, koji ton zahvatiš, a naročito u solo izvođenju, bez muzike, ovaj tvoj nastup. Prvi ton omašla. A kad omašiš to, kad sjedneš u auto, udariš odmah u banderu. I kažeš, ja znam da vozim. Ne znaš da vozim. Ja znam da vozim. To se naravno ne odnosi samo na tebe, nego i na tvog mentora. Dobro, Bosanac, ajde, čujem. Pričaš pola sata, ajde. Hvala. Bravo, svaka te čast. Pola te ljudi razumiju, pola ne, ali nema veze, ajde. Nema veze. Ništa, isključen si sad, možda se dereš koliko hoćeš. Maro, izvoli. Meni se... Tiho! Šta je bre ovo? Alo, matorci? Pa ne vredi bre! Alo, matorci! Pa ti znaš da njih dvojice imaju zajedno 142 godine? Pa ja verujem, evo, ja verujem i ne verujem. A da? A sa mnom 155. Trojica 414. Sofija, meni se tvoja prva pesma dopala. Sorry. Druga, kudi kamo. Kandidatkinja broj 2. Nađe, ja ovo trubim iz dana u dan. Zašto sam dala glas kandidatkinji broj 1? Prvu pesmu si pevala lepo, ali evo da prokomentarišu More pelina. Kada uzmeš da pročitaš taj tekst, ne želim lek, ne želim nadu bez tebe, ni srećan kraj, ni svetu zlatu i tako dalje. To je bre tuga, znaš koja? Pregolema, to je crno bez i malo belog. Ti se isvađa sa pesmom, sa temom, sa emocijom, sa nama. A to je opet onaj tvoj problem o kojem sam govorila prošle nedelje. I da, bilo je dikcijskih grešaka. Tako da, ja ne znam ko će tebe da zipuje. Ne znam kako se to radi stvarno. Ja bih, da si moja kandidatkinja, možda bi i probala, ali nisi. Tako da, molim te, porazmisli o tome. Nema svađanja. Kandidatkinja broj 1, mislim da je zaslužno otišla dalje. Dobro, da čujem Violetu. Ona je dala kandidatkinji broj 2.
U takmičenju su obe kandidatkinje bile po meni podjednako dobre. I sve bih se složila sa izlaganjem kolega da sad ja ne ponavljam, otprilike smo svi isto čuli. Kod mene je presudio baraž. Zoričina pesma, jel? Zoričina, da. Se peva po mom mišljenju malo tvrđe. Znači, ti si tu bila dosta blaga, bez emocija, flah. Znači, falilo ti je nešto, imalo je tu tih ukrasa, to je sve ti tačno poskidala, ali mi je falila ta duša. Dobro, sve si rekla, Ceco, izvoli. Sami sebe izdemantovali. Pa ja sam dala kandidatkinji broj 1 prednost, zato što mi je bila vedrija, otvorenije je pevala, obe pesme su mi se dopale, s tim što prvu pesmu od Kanki Paldum, kao što reče Bosanac, ti si je mehanički otpevala iz straha, zato što je teška uživo za izvođenje. Inače, imaš fenomenalan glas, čestitke s moje strane, samo tako nastavi. Što se kandidatkinji broj 2 tiče, složila bi se s Marijom, ti si kapacitet, devojko. Imaš i glas i sve, samo poslušaj ovo što ti je Marija rekla, posloži to sve lepo u svojoj glavici i bit će to super. Dobro, da čujem šta kaže Đole. Kandidatkinja broj 2, odgovorno ti tvrdim da nikad intonativno nisi bila tačnija od početka takmičenja u sve tri pesme. Tako je, bravo Đole. A koliko si ti sada što se tiče nekakve atmosfere, što se tiče nekakvih zakonitosti koje te pesme imaju, te stvari pogodila, to je već nešto drugo. Ali ti nikad tačnija ne znači da si bila skroz tačna. I za to te pohvaljujem i svaka ti čast, imaš dobru pesmu u baražu. Kandidatkinja broj 1, boja blistava. Prva pesma, No Good, i to je to. Dobro, istine žele. Čekaj. Dobro, No Good. Bilo vas je lepo slušati i gledati obe. Što se tiče tebe, kandidatkinje broj 1, ja razumem zašto ne osjećaš pesmu o majici. Hvala Bogu, verovatno ti je živa majka i tako dalje. To vi mladi, ako niste, ne daj Bože, osjetili i doživjeli nedostatak, onda ne možete da donesete. Zato morate da se bavite tekstom i da ga namestite i donesete. Što se tebe tiče, devojko broj 2, meni je bilo lepo i gledati te i slušati te. Ali nekako me je više dirnula ona i zato sam njoj dala prednost. Dobro, Mili, da čujemo što tebe. Sofija, bravo, bravo, bravo. Hvala, Mili. Ana, izvoli. Sofija, pripreme za naredni krug mogu da krenu odmah, da zablistaš ponovo na ovoj našoj sceni i da nas razveseliš lepom pesmom. Nađa, čekamo te u baražu, još malo će, tako da upevavaj se i sve ovo što su ti rekli, probaj da ispraviš. Izvolite. Pesmu po pesma i stižemo do poslednjeg takmičarskog para za večeras. To su Almir Delić i Enis Todić. Molim vas veliki aplauz za njih. Almir ima 37 godina, dolazi nam iz Maglaja, Bosna i Hercegovina. Njegov mentor je gospodin Bosanac, a Enis nam dolazi iz Novog Pazara, ima 30 godina. Njegov mentor je Ceca. Svi su na svojim pozicijama, kako mentori, tako i takmičari. Tako da, momci, neka bude ponosna ova ekipa sa leve strane. Puno sreće! Almir Delić, kao što reče Ana iz Maglaja, dobro poznati kandidat. Srdo moja, ne srdi se name, narodna sredalinka. Bosanac, koji je poreklom iz Leskovca, kontroverzna ličnost, mislim, iz Leskovca, Bosanac, ali uživa. Sva nas Bosna more pomiriti, neće pomiriti, neće.
pa, Albin je veselo. Raduje se žiri. Ali što bi rekao, bo sada slabo pritiskaju ove tastare. Haj, niz sva sela more oko Saraje. Maglaja, Bosni i Hercegovina, odlazimo do Novog Pazara. Enis Todić u timu kod Cece, možda Željko Samardžić. To je njegova prva pesma koju nam donosi. Ovde je supruga, majka, otac i sinovi. Dobrodošli. Ceca, tamše. Bravo. Dobro, hvala. Hvala porodici Todić. A mi sad idemo dalje ponovo do Maglaja. Almir Delić, Kole pije. Kole pije, a? Šabo Šaulić, druga pesma, naša takmičara, dobro poznatog, iz Maglaja. Kako li su oni Bosanac ovo spremili? Kole pije, kole pije, vino i rakiju, vino i rakiju. Kole pije, kole pije, sada situacija i dalje. Četiri glasa. Za Enesa, dobro. Ne, nije zbunjen Almir. Znamo da oni imaju vrlo često da ono što se kaže u fotofinišu donesu odluku. Kao i mnogo puta do sada. Kad je došlo vreme kole da se ženi, zasvirala truba. Dva glasa među vremenu je dobio, ponove. Šest, još jedno nadpevavanje! A još bolji znak je ovaj koji vidite. Momci, čestitke! 6-6! Ponavljamo još jednom pevanje a kapela i ova dva sjajna takmičara. Konsultujte se sa svojim mentorima. Samo se jedan može plasirati dalje direktno u naredni krug takmičenja. Ko će to biti? Uskoro će nam kazati ove sijalice i lampice. A šta ćete nam pevati, mladi gospodine Almir Delić? Pa ja ću pjevat Kliker od stakla, Šaban Šaulić. Lepo, lepo. Ja ću pevati Dunav od Džeja. Enis Todić, Dunav, Džej, momci. Eto, neka prođe najbolji dalje direktno. Izvolite. Isto kao nekad, hrast o listo stari. Gledam ptica uči, mladunce da lete. Siromašni besmo, otac ja i majka.
kad sam kraj njih rasto. Ko jedino dijete, lijepi dani mog djetinstva, malo hleba, al gladan ne osta. Znam šta znači nema, naviko sam tako. I sve što sad imam, uvijek mi je dosta. Kad te nema, ko beskućnik lutam, po ulici skupljam opalo granje, da zagrejem dušu koja je prazna, a nade ja imam sve manje i manje. Idu na vlaže, ako ti kaže da ima ga više, od suze mojih, jer niko ne zna, pa nisam Dunav, koliko sam željan usana tvojih. Hvala to. Da. Ugasit ćemo tastere, čuli smo i kandidata i broj 1 i broj 2. Bolje da nisu pevali. Prema tome glasamo 3-4 sad. Enis Todić je njihov konačan izbor svih šest tastera za tebe, Enise. Čestitke, naravno, sve je jasno. Hoćeš da ti objasnim, Bosanac? U ovoj situaciji tebi, dečko, želimo puno sreće. Upropastio si kandidat. Sad hoću u jednoj rečenici, pošto smo jako dugački. Mili, kreći. Upropastio je kandidat. Šta? Boske. Odlično, Bolić kandidati, previše trilera, previše svega. O sve, to mi je Keba rekao da kažem. Jesam, ja sam. Dobro, Maro. Tiho. Meni je bio bolji kandidat, broj dva. I u takmičarskom delu i u nadpevavanju. Dobre, kandidat broj 1, nije mi se dopala akapela, nisi dobru pesmu odabrao, previše ukrasa i nešto je previše, nema sitnih, lepih Šabanovih ukrasa, a to je ono što tu pesmu krasi. Kebo, Dragane, ti ćeš posle Snežane. Čekaj, Snežane da čujem, molim te, pa ćeš. Ja bi se samo obratila Almiru, obzirom da je bio moj i kod mene kao kandidat. Kako možeš da pevaš, jesi prvo zdrav da pitam ti, jel prehlada i to nije? Ništa. Ba zdravije. Dobro. Kako može da se peva, recimo, aj srdo moja, moren, ne srdi se na me, ne srdi se na... Mislim, unakazio si pesmu. Dišeš kad oćeš, prekidaš misao kad oćeš, radiš šta oćeš. Sve ovo ostalo ti je Marija rekla, apsolutno se slažem. Ti si odličan pevač, ali večera si u sve tri pesme omanuo. Dok je kandidat broj dva po meni pevo lepo, tačno i gospodski. Dobro, samo da pitam kandidata broj 1. Imaš dve brze pesme. Imaš Srdo moja i Kole pije. Koju ćeš pevati? Nemoj, molim te, Kole pije. Čekaj da čujem, on mora da kaže. Koju ćeš pevati u baražu? Srdo. Koju ćeš pevati u baražu? Srdo. Ne čujem te. Da čujemo. Šta priča čovjek? Idemo Srdo, reko. A, Srdo, dobro. Srdo je jedan. Dobro. Inače, Kole pije, pesma Kole pije posvećena je Milenku Kostiću, Koletu, vlasniku firme Auto Čačak, koja inače je generalni uvoznik automobila Škoda za Srbiju, i on već 10 godina uvek poklanja našim pobednicima
automobil. Bravo za Koleta. Ne iz razloga nekog marketinškog, moram da kažem, nego Kole stvarno voli ovo takmičenje, voli ovu našu decu. Jedan aplauz, molim vas. Milenko, Kostić, Miga, Koleta, pozdravljamo svi. I Šaba mu je posvetio ovu pesmu. E tako, Snežana? Kole pije, da. Kole pije. Tako je. To svi znamo. Da. Svi znamo. Svetlana, tako je. E, sada čujem Kebo, izvoli. Dragane, kad neko dobro svira, a ti sigurno dobro sviraš, i znaš meru koliki turbinu, da kažem, koliki treba, kolika je dužina da praviš. Zašto podržavaš, kad sam rekao i malo pre, momci, kad pevate Šabanove pesme, zašto dodajete trilere kad to je sve na svom mestu? Samo sebi pravite medveđu uslugu. A ja te gledam, ti širiš ruke, umjesto kažeš po ušima ovako. Ne može tako da se mentoriš. Jedan zvižduk za mentora, aplauz za tebe i može sigurno bolje. Dobro, Violeta, izvoli. E, samo da kažem za drugog, molim. Čekaj, jedna rečenica, ne može toliko, pa... Šta? Pa ti hoćeš da pričaš se, zato što ti je ovo poslednja sad emisija pre nego što Ana dolazi, sad, aj priča, aj. Nije ova poslednja. Ne daj Bože da je poslednja. Nek tebi bude poslednja. Ne daj Bože da je poslednja. Naravno da se dobro zabavljam sa svima i sa publikom i sa vama. Ma komentariši drugog kandidata, isključit ćete. Napisao sam perfekt. Bravo, Kebo. Hvala, Kebo. Dobro. Violeta, Rajpović, rečenica. Almire, nekada je malo mnogo. Znači, samo svi smo se složili, ali pretero si u nekim ukrasima. A što se tiče Enisa, Enis je fantastičan. Jedan od tvojih najboljih nastupa večera. Jeste, tako je. Đole. Almire, mislim da nemaš problem u baražu. Enise, jedan od tvojih najboljih nastupa, otkad te ja gledam na ovoj sceni, ako ne i najbolji. Za drugu pesmu, Ona lavovska borba, kapa dole. Dobro. E, sad, prvo, Svetlana, izvoli. Čestite meni su, on je uvek meni fantastičan, tako da ja nikad nemam zamirke, jer si ti stvarno fantastičan. Tebi čestitam i želim ti sreću, Boraš. Dobro. I, Bosanac, šta ti sad kažeš na sve? Evo, ovako bih ja rekao. Sažmi ga. Da krenemo prvo... Od mene, sad sam Dragana. Ja. Dragana. Ti si mi nekako najzgodniji. Pa, a da duše i Marija mi je tu negdje. Ajde. Ja, meni je... Pa Marija je tu negdje. Molim, 30 sekundi da se meri vreme. Evo, ja merim. Pa Kevo, ti i ja smo ispisnici, polako. 30 sekundi. Da ti kažem ovako. Pa meni nisi ti žao. Toliko mator, Bosan. Ste vi možda Šabana... Gledali na televiziji, susretali se negde u kafani, u pozno. Čuj, gledali, ja pevali 100 godina. Pa ti si pevo na tezgi i trudio se da čuješ ono što nikad nisi otkrio. A ja sam Kebo snimio sa njim dve ploče kao producent i učestvovao u kreiranju njegovog izvođenja pesama koje je otpevo na... Tim gore za tebe. Ja. To je još gore za tebe. Baba za dedu, deda za repu. Dedu, deda za baku. Šta ti podržavaš? I čupaše repu. Ne, zaustavim se, gotovo. Čekaj da baku uvati. Gotovo, isteklo vreme. I to dve betonske ploče. I to dve betonske ploče. Marija, a i tebi dušo moja. I tebe mi je to u tebe. Dobro. Aplauz za Bosanca. Sete i njen kandidat Enis imaju sve razloge da budu zadovoljni. Sjajna završnica ovog dela takmičenja. Almire, tebi želimo puno sreće u baražu. Baraž je ono što sledi i naravno mi takmičarima želimo puno sreće i da im zvezde budu naklonjene. Uživajte. Godine prolaze, a se mi ne
mislim da sve je prošlo, da može doći. Ja živim za to da voliš ko ja, da nađeš dno u noći bez sna. Nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Drugu survo, poljubit ću drugu, znaj, baš me briga, kaj, kaj. Hop, cup, poskočit ću drugu curu, poljubit ću, hop, cup. A kada svane, krivit ću kafane, što me je ona buda čekala. Hej, kada svane, gleću se pred svima. Baraš, ali Voja neka kaže ko je prošao direktno. Evo da se podsjetimo malo, poštovani gledalci, njih osmoro je prošlo direktno iz same emisije u sljedeći krug. Saša, ispravi me ako grešim, u osmi krug, je li tako? Tako je. E, dobro, pozdravite ih jednim velikim aplauzom. To su Ivana Šundić iz Stojnika kod Aranđelovca u timu Stežana Đurišić. Potom Elsa Pilica iz Bijelog Polja, Crna Gora, u timu kod Viki Miljković. Beta Sudar iz Valpova, Hrvatska, u timu kod Viki Miljković. Janko Janko iz Pernika, Bugarska, u timu Stežane Đurišić. Da vidimo dalje. Petar Krekić iz Beograda, u timu kod Viki Miljković. Antonio Rančevski iz Niša, u timu kod Ane Bekute, to je kod Kebe. Sofija Đekić iz Smedereva, u timu kod Miligrama. I Enis Todić iz Novog Pazara, u timu kod Cece Raždatović. Čestitamo svim kandidatima. Sve do finala faktički imamo uvek dve grupe. Ne baš do finala, pred finale ćemo imati u dve emisije, mislim, po jednu grupu. I u svakoj te dve grupe, kako ide takmičenje, uvek će da ispadne jedna devojka i jedan muški kandidat. Bez prava vraćanja. Ha, pogledajte muškarce. 1, 2, 3, 4, 5. 5 šestica je bilo. I aj sad vi nekog izbacite ovde. Ali neko mora da napusti takmičenje. Da. Aj, prvo ćemo kod devojaka da prođemo, da dođemo do one dve gde će biti odluka. Dalje ide u osmi krug. Dalje ide u osmi krug kandidat pod rednim brojem 1. Hvala najljepše. Hvala pre svega. Dobroveče, ja sam Aleksandra Ivanov, dolazim iz Kruševca i hvala. Nuka za mi prijatelj. Izvoli. Dobro. Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem, rednim brojem, rednim brojem. 3. Thank you.
Hvala puno svima. Ja sam Adela Smajlović, dolazim iz Srebrenika, imam 19 godina. Hvala puno. Dobro. Dalje ide kandidat pod rednim brojem, rednim brojem 2. Hvala vam svima, ja sam Nikolina Perković i dolazim iz Klisa. Hvala vam puno. Dobro. Ja kod ovih odluka gledam šta je bilo i ovih pola godine, naravno. Otprilike. Dalje ide! Dalje ide! Kandidat pod rednim brojem 6! Dobro večer, hvala vam još jednom. Ja sam Jelena Prola i dolazim iz Renjanina, imam 22 godine. Hvala, izvoli. Vas tri ćete malo sačekati. Ajde, muškarce, da vidimo sada. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 9! Hvala puno svima, ja sam Sidik Šabanović, imam 24 godine, dolazim iz Visokog, Bosna i Hercegovina. Ajde, Sidik. Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Kandidat pod rednim brojem. Deset. Moje ime je Tomi Stefan, dolazim iz Kraljeva, imam 30 godina. Hvala vam mentoru. Hvala i vama. Mislim. Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem 11. Hvala puno svima. Moje ime je Dejan Dačević. Dolazim iz Čajnića, imam 24 godine. Hvala puno, dragoj publici. Divni ste. Vas dvoje čekajte. Idemo da vidimo šta ćemo s devojkama. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 7! Hvala prije svega. Moje ime je Nađa Mojzinović i dolazim iz Sarajeva. I želim svima da se zahvalim. Presretna sam. Stvarno ja sam. Sedi pored njega. Au. Ko je, moram sad vas da pitam malo, ko je za redni broj 8? Ko je za redni broj 12? A, ovde je teška odluka. To su dva takmičara koje jako dobro poznajem, koji su godinama ovde na ovoj sceni. Aris Karep je još bio 2012. na 13. Almir Delić. Ja sam odlučio ko da ide dalje i obrazložit ću zašto sam to tako uradio. Dalje ide kandidat pod rednim brojem, rednim brojem, rednim brojem 8! Almir je dugo godina ovde, 37-38 godina, jedino zbog godina, ajde, kod nas i toliko godina, i ostaćeš u Grandu, ugovor si potpisao, prema tome nećemo te ostaviti na cedilu. Hvala puno svima. Ajde.
Ja sam Haris Karep iz Novog Pazara, imam 32 godine. Hvala naravno mojoj mentorki i naravno vama, direktore. I ja ljubim tvoju mentorku, da, dobro. E sad ovde, 4 ili 5? Ko je za 4? Dobro. Ko je za 5? A, vi to tako mislite, dobro. Milica ili Melisa? M-M. U sledeći krug ide kandidatkinja sa rednim brojem. Rednim brojem 5. Dobro, Milica je mlada i verovatno ćemo je videti u sledećoj sezoni. Milica Kostadinović. Pa mogu i ja. Sad neću da plačem. Nemoj da plačeš, ali mislim da će... Imaš mesta do godine. Ajde. Dobro veče. Prije svega hvala predivnoj publiki i moje mentorki. Ja sam Elisa Zijadić. Imam 18 godina. Dolazim iz Makedonije i tačnije iz Lažana. Hvala svima. To bi otprilike bilo to. Sledeće subote vidjet ćemo drugu grupu od 10 parova. Napušta jedan muški kandidat i jedan ženski kandidat. To je to. Bravo, bravo. Aplauz za Sašu. E, lepo je ovako. Kada dobijemo sreća lice i ponekad neka koja su neraspoložena, ali zaista je nemoguće da imamo 100 finalista na posljednjoj emisiji. Mislim. Tako je, pritom su svi jako mladi, tako da ne treba to uopšte da gledaju onako sa neke tužne strane. Bravo. Osmeh na lice, a, i čekamo ih ni sledeće godine. Nijana nije tužna, a beba je pre snimanje, njena beba je udarila glavom u uvo. Jeste, to? Ja sam malo danas na ovu stranu nagluva, ali nadam se da beba, to nije smetalo. Jedan aplauz za bebu. Aplauz za Simeona koji se svojski potrudio da mi današnja emisija prođe u pola nagluvom stanju, moram priznati, Vojo. Ali dobro, lepo smo se zabavili, bilo je veselo, bilo je puno dobre muzike, moramo reći, i mnogo dobrih kandidata koji su zaista iz kruga u krug sve bolji i bolji. U stvari moraju da se trude sve više i više. Pa dobro, već je da podižu lesicu, yes, što mi kažemo. Baš tako. Ali to je to, naši prijatelji baš su tvoji. Tako. Moji prijatelji su, naravno, Pena Atelier, koji su zaduženi za ovu fenomenalnu haljinu. Zahvaljujem se She Makeup i naravno Hair Studio Marina Popović. A prijatelj emisije je Vitaliso Venogil, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogil vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I u ovoj sezoni kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe Kafica i Wafer Napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Ne TV Plus, za sve naše ljudi u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Naravno, sa nama je i Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Auto Čačak, generalni uvoznik brenda Škoda za Srbiju i Crnu Goru, pobednik u takmičenja Zvezde Granda, dodelit će automobil Škoda Kamik. Prijatelj je i Jamajka, tako daleko, tako blizu, energetsko piće sa tutti frutti ukusom. Inspirišite se jakom energijom, podignite vaš tonus, Jamajka boost your spirit. Nedeljković 1, Nedeljković 2, kako god hoćete, želim vam laku noć. Ona je više Ana Sević, ja sam više Voja, ali živeli. Živeli, sreći i nasmejani bili, čekamo vas na isto mesto u isto vreme sledeće nedelje kada ćemo videti drugu turu naših takmičara u ovom 7. krugu. Sve najbolje!